Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka i danas govorimo o roditeljima, tačnije o deci. Kod nas su bila deca koju niko nije hteo. Nisu mogli da nađu ni rođaka koji bi vodio računa o njima. Prošli su po starateljskim porodicama i na kraju završili većina njih na ulici. Današnja emisija je drugačija. Današnja emisija je o ljudima koji se za svoju decu bore. Iako je u Srbiji nepisano pravilo da deca pripadnu majci, danas su u studiju sa nama majke koje se bore za svoju decu kao jedan otac koji tvrdi da to što su deca sa majkom nije dovoljno dobro za njih. Moram prvo da pozdravim i da se zahvalim narodnom poslaniku. Kad kažem narodnom, kažem to zato što mnogi žele da učestvuju u ovim emisijama i misle da se na taj način ili stiče popularnost ili neki politički poen. Sigurno se stiču i velike simpatije kod naroda i tako dobijaju glasovi. Ali čovjek koji je bio s ovim ljudima kada to ne znači ništa, čovjek koji je bio s ovim ljudima kada imao svoje obaveze od kojih i zarađuje, jeste jedini narodni poslanik Uglješa Grgur. Još jednom se zahvaljujem na svakom učešću u ovim emisijama. Hvala, hvala i vama. Danas je sa nama Blažica Đorđević. Blažice, dobar dan. Vi ste jedna od onih majki koja i na ulici zaustavlja kako bi došla do svoje dece. Bori se u svakom kvadratu, u svakom u blizini. Studija Happy televizije i Centar za socijalno. I to je mesto gde se nas dve negde usput srećemo. Upoznale smo se u autobusu. I tu ste uhvatili za rukav i povukli i rekli ja hoću moju decu nazad. Kolika su vaša deca i kada ste se razdvojili od njih? Razdvojili smo se više od jednom, kako se zove sad, to je malo dosta emotivno. Zadnji put su ih, tražila sam azil povodom celu situaciju u Norveškoj. Policija ih je vratila iz azil kampa u Norveškoj u blizini glavnog grada Osla, negde u Zemun, sa Centrom za socijalni rad, a postupajući po optužbi mog bivšeg supruga da sam ja otela svoju decu. I socijalne radnice Zvezdane Bekrić na Zvezdari, Centar za socijalni rad Zvezdara. Onda oni idu dalje. Koliko deca imaju godine? Teo će da napuni 12 godina sledećeg meseca, a ćerka ima 8 i četvrt. U novembru je napunila 8. Koliko dugo ste razdvojeni? Koliko dugo ne živite zajedno? Preko 4 godine. Sviđamo u Centru za socijalni rad, jedan sat nedeljno i godinu dana ne uopšte. Prekinuli su nam viđanje zato što sam uvredila socijalne radnice bez sudske odluke. U istom gradu živimo. To što ste uvredili i socijalne radnice... Ne mogu da se čujem sa njima. To što ste uvredili socijalne radnike... Ne bi trebao da bude razlog decu da kazne i da daju psihopati dijagnostiku. Tako je. I verovatno narkoman. Blažice, polako. Razgovarat ćemo o svemu. Da, malo je duža priča. Potpuno vas razumem. To su fotografije dece. Kad su bili mlađi. Ništa moja čerka piše za 8. marta. I to socijalna radnica vidi i ništa. Da želi da se viđemo kad god želi. Una, evo. I da živim 100 godina jer dete vidi da me neće videti pre toga jer ovo traje godinama. Tako je pričaju. Otac i maćeha i njegova majka. Rekla sam deci, ali ne verujem da će mi dozvoliti. Nadam se da će moći da vidi ovog jednog dana crtati kao Picasso za 8 godina. Jer su psihopatama deca trofeji, ali majku ne može da vidi normalno. Njoj trebaju emocije, trebaju ljubav majčina, a ne da bude trofej nekome. MUP Zemun spušta slušalicu mesec dana, sprda se sa mnom kad pokušam da prijavim da se on drogira, su mu bili upali obraz i znam kako narkoman izgledaju, priznaje da je bivši ovisnik. Kad sam ga videla u sudnici, retko kad se vidimo, bili su mu izlizani džonovi. Sudija je to videla i ništa. Zadnji put je rekla, znam da psihopate, sudija Ljiljana Mihajlović u trećem sudu, nemaju empatiju i ostavila decu njemu. 20 neistina u sudskoj presudi. Advokati gledaju da to što duže traje, to sam shvatila i po pričama drugih, tako da nadam se da skratim ovaj put, da mi neće biti potreban ni advokat. Blažice, pričat ćemo o svemu postepeno i po kom osnovu su oduzeta. Ja samo pozivam drugu stranu od socijalnih radnika, možda pre svega od očeva ili majke ove dece, da se uključe u ovaj program. Imate dva načina. Jedan je telefon koji će biti ispisan na ekranu. Drugi način je poruka na Instagram ili
ili Facebook profilu Posle ručka. Dakle, pozvana je druga strana da učestvuje u ovom razgovoru. Sa nama je danas i Sara Soldat. Dobar dan, Saro, i dobrodošli. Vama je dete koje je najmanje oduzeto. Pričat ćemo, Blažice, polako o svemu. Dete koje je najranije oduzeto, ovih dana je i na naslovnim stranama, jedna majka koja je u potpuno istoj priči kao i vi, vama je oduzeta beba od mesec i po dana. Da, ako mislite na priču koja je objavljena u Kuriru... Ne govorim, da, o drugoj, potpuno drugoj ženi, o gospođi Jeleni koja danas nije tu. To nije ista priča, njer muž uzeo dete koje samo 30 sati nije znala gde je. Ja već 20 dana ne znam gde mi je dete. Odnosno, daju mi se neka usmena obaveštenja, upala mi je policija, od kojih neki naoružani, dve radnice Centra za socijalni rad. I predmet je prvo bio na Zvezdari kod Smilje Igića, onda je zatim prebačen u Mladenovac, to je moja stara adresa. Ali po kom osnovu? Kako? Vama je oduzeta beba stara samo mesec i po dana. Postoji nalog matičarke da se ispitaju, ne postoji dovoljno podataka o mom vođenju trudnoće i da policija to ispita, ali ne postoji ništa u smislu oduzimanja deteta i slično. Oni su bez naloga došli, niko nije proverio stanje, uslove ili bilo šta, nego su me tu nešto ispitivali da im pokazujem dokumenta koja sam im sva pokazala, isto kao što sam i predala za upis deteta u matičnu knjigu. I samo su im u trenutku rekli, znate, mi ćemo sad da uzmemo dete, mi moramo da ga zdravstveno prokontrolišemo, ja sam insistirala da pođem ja sa detetom, mislim, i zatvorenice u zatvoru imaju pravo da budu sa svojom decom, šta god da je razlog tog uzimanja, nije naveden. Ne postoje, još uvek nemaju razlog, oni kao ispituju moju podobnost. Odnosno, dovode me očigledno u situaciju da potpuno šiznem od svega ovoga, pa da kažu da sam nepodobna. Jer ništa drugo, niti su naveli, niti... Šta znači nije bilo dovoljno podataka o trudnoći? Da, pa ono što mi se stavlja na teret je da sam pokušala da zaobiđem državne institucije, pa oni sad na osnovu toga procenjuju... Jeste vi išli u dom zdravlja ili bilo gde drugde dok ste vodili trudnoću na kontrolu? Meni je Isus vodio trudnoću, a po zakonu nije obavezno da vi morate da idete na neke, ne znam, kod državnih doktora i slično. Da, žene ranije nisu ni išle do samog porođaja. I u svakom slučaju, posle porođaja, sam odvela dete kod pedijatra. Porodila sam se u stanu, to je malčice prevremeno bio porođaj i toliko je kratko trajao sat vremena sve zajedno, tako da ja nisam stigla uopšte da se izorganizujem. Jeste zvali nekoga da pregleda dete? Odvela sam dete kod pedijatra, otišla sam ja kod ginekologa, sve sam te papire podnela zajedno, mislim da se napravi izvod iz matične knjige. Međutim, oni spore odjednom privatne doktore, kažu da govore mi da pustim zakon, da zakon nije bitan, da su bitne njihove logičke pretpostavke šta sam i kako sam ja trebala da uradim, a uopšte potpuno nije bitno šta u zakonu piše. U kakvim uslovima to dete gajite? Da, pa ne gajim ga, gajila sam ga 2 meseca, potpuno je normalno napredovalo. Izveštaj pedijatra kaže da je dete potpuno zdravo. Dečak, devojčica? Dečak je, rodila sam ga 2.2. Znači već 20 dana dete nije sa mnom, ja ne znam kako je ono zdravstveno, ne znam gde se nalazi, nikakav papir, kažem, nije mi ni pokazan na uvid, a kamoli dat. Vi iz biblioteke kad uzmete knjigu dobijete papir da ste, mislim. To je jeziva jedna situacija. Pritom, dete nije urađen taj izvod iz matične knjige. Dakle, koja su moja sredstva, kako ja bilo šta da podnesem nekom sudu ili bilo kojoj drugoj instanci, ako dete pod imenom i prezimenom zapravo faktički ne postoji. Kada ste otišli da ga prekontrolišete u dom zdravlja, da li se pojavio matičar da uzme podatke o detetu? Da, nisam, kažem opet, išla sam kod privatnog pedijatra. Imam nalaz o zdravstvenom stanju deteta koji sam priložila. Dobro znate, da dete ipak treba da se zavede u sistem. Naravno, ja sam u roku od mesec dana dete prijavila sa svim zdravstvenim papirima i zahtevala izvod. Pitala sam više puta da li ja još nešto treba, da li još nešto treba. Niko mi ništa rekao nije, samo da matičarka mi je naložila da se lično upoznam sa poštarom. Poštarom? To je bilo sve što mi je traženo. Ja mislim, i dalje sam u šoku. I dalje, to je valjda
ja ne znam kako bih trebala da ne budem u šoku od ovakve situacije. Klasično nasilje se vrši nadamnom i detetom. Ali imate još nekog u porodici, roditelja, oca, deteta? Ja sam se prijavila kao samohrana majka. Rekla sam da je otac nepoznat, ali u svakom slučaju zakon ne predviđa da dete mora imati oca. Daleko to nije daleko toga. Neki faktor. Aleksandar Milutinov je sa nama, jedan tata. Dobar dan, Aleksandar. Jedan tata koji tvrdi da, ja ću još jednom pozvati druge strane, to je naša obaveza i mi od nje ne bežimo. Aleksandre, vi tvrdite da vaša deca u rukama vaše bivše žene nisu u dobrim rukama. Da, da. Pa tu su problemi krenuli u samom nekom početku, da kažem, pošto smo se mi jako kratko poznavali pre nego što je ona ostala trudna. I primetio sam čudno ponašanje u smislu kada je dolazilo do nekih banalnih, da kažem, svađa koje nisu uopšte bitne za neke bilo kakve poteze koji nisu kako treba. Ona je tada legala na stomak kada se naljuti. Pritom, mislim, zna se kada majka legne sa detetom, kada je trudna već u podmakloj trudnoći, kada legne na stomak, šta to znači. I to se nije desilo jednom, nego se desilo jedno, dva do tri puta. Među vremenu, znači imali smo česte neke, da kažem, svađe, međutim, kažem, svaka naša svađa nije imala konkretan neki, stvarno su bile banalne svađe. Ona je govorila kako to dete ni ne treba ni da rodi, nije trebala ni da zatrudni. Ja sam neko koji je ceo život, da kažem, mislim, nisam odrastao sam, odrastao sam sa sestrama. I za mene je porodica nešto najsvetije što može čovek, jel? I nikad ne bih poželeo da neko, da jedno dete raste bez jednog ili oba roditelja, kako da kažem. I za mene je to bilo šok da jedna majka, nebitno da li je ona moja supruga ili je nečija, da ona ne želi to dete. To je za mene, ja sam otac, pa ja sam to dete jedva čekao i da ga vidim i da, znači, sve ono što je jedan normalan čovek želi, jel tako, što je prirodno, jel? E sad, u tim svađama ona je, čak kažem, da, govorila da ne treba da rodi to dete. I kada se dete rodilo, to je bilo jul, 19. jul, tri dana posle mog rođendana, opet smo imali nekih, tako da kažem, problema, gde je ona čak izjavljivala da će otići, znači, od kuće, da će napustiti zajednicu. Mislim, mi smo u nevenčana mi je supruga, da. Ona je rekla da će napustiti zajednicu ili, to je samo da vidi kako će to da uradi u smislu imovinskih odnosa i svega toga. I onda mi je čak nudila da menja kola za dete, da će mi ostaviti dete ako je prepišem auto. Jedan od automobila koje sam imao. I da bi na kraju ona posle jednog pokušaja da mi ostavila dete, bilo je negdje 6 posle podne, isto smo imali neku kraću raspravu gde je ona jednostavno svoje dete, ona ima dete iz prethodnog braka, i ona je nju uzela za ruku i otišla i ostavila me sa bebom. Bebe je tada imala, mislim da je to bilo 3 meseca tada, to je bio, da, oko 3 meseca imala, i ona je ostavila nju i otišla i nije ni pogledala dete. Vratila se da bi, recimo, negde oko 9 sati, znači 3 sata kasnije, niti sam znao gde je otišla. Ja sam smatrao da je ona otišla kući, pošto su oni iz Rumenke, i da se neće vraćati, jer ja sam zaključao kapiju, dete sam uspavao, kupao, i tu smo malo te ne zaspali, da bi se ona vratila nazad u 10:30 otprilike. Ja nisam, mislim, bilo je zaključana kapija, mislim, u 10:30, ja sam sam sa detetom od 3 meseca, beba mala. I ona je tu bila onako prilično uznemirena, zato što je kapija bila zaključana. Ja sam odmah izašao da otključam kapiju, da bi ona na kraju rekla, tu ispred, znači ja sam otvorio kapiju, mislio sam da će ući unutra sa detetom, međutim nije ušla, nego je rekla, kao ako, jer kako smo se raspravljali, ona je rekla, jel stvarno želiš da ti ostavim dete? Kaže, eto ti dete, i ponovo sela u auto. I sa starijom čerkicom je otišla, da bi ja ponovo zaključao
kapiju, ušao unutra, ja sam mislio da ona otišla. Međutim, ona se ponovo vratila nazad i počela da viče. I kada sam je pustio unutra, tu smo imali sigurno jedno sat vremena neku raspravu oko svega toga šta se izdogađalo, tu smo je jedva smirili. I na kraju, posle nekih mesec dana je ponovo, kada me je vređala, vređala mi je oca, kojeg ja nikad nisam upoznao. Ja sam ostao bez roditelja sa 2 godine. Ona je meni zbog jedne rasprave oko kupatila izvređala oca pokojnog i ja sam taj tip da ja jednostavno ne želim da dozvolim da mene ona isprovocira, da ja nju, ne daj Bože, udarim ili tako, ja to nikad ne bi uradio. Ja sam jednostavno se okrenuo, ja sam rekao ja ću sad otići malo da razbistrim glavu, pošto je toga već bilo jako puno i da jednostavno ne bi došlo do nekog incidenta tu. Ona je meni uzela ključeve od kola da ja ne bi otišao. Ja sam peške otišao i otišao sam za Novi Sad autobusom, gde sam jednostavno uzeo da razmislim o svemu. Ona je tu pa je tu. Ja sam rekao mi ne možemo živjeti zajedno i da ako tako nastavi, da jednostavno moramo, mislim kako da kažem. Ona je na kraju to predstavila kako sam nju izbacio iz kuće, međutim ja nisam bio kući uopšte kada je ona otišla. Da bi ona meni oko 9 sati napisala poruku da ukoliko se ne vratim kući, da će ona otići, što je uradila. I ona je jednostavno otišla, u međuvremenu je ona, kada bude ljuta, dok je dete tako malo, 2-3 meseca, zanemarivala dete, znači ona nije htjela da je hrani, nije htjela da... Kad sam ja na poslu, ukoliko bude isto tako ljuta iz nekog razloga, i onda iz inata, to čak imam i poruke gde mi je pisala, znači da ne bude ono moja reč da ja kažem, a da to nije tako. Jednostavno mi je pisala, kaže, ukoliko, kaže, pošto nisi sklonio mrve sa stola, kaže, neću sad kupati bebu ili neću je hraniti. Tako da sam čak jednu ili dve večeri ustao noću, pošto nismo svi mogli da stanemo u jedan krevet. Svi smo inače spavali na jednom krevetu. Međutim, ja sam rekao da se ne bi tu beba, ipak jako mala, 2-3 meseca, da se gužvamo oko nje. Ja sam rekao spavaću u drugoj sobi, a neka njih 3 spavaju na krevetu. I ona u tom momentu beba je plakala noću i ona nije htjela, ona nju probudi, ali jednostavno nije htjela da se okrene, da doji dete, nego je čekala da ja ustanem iz one sobe. Naravno, ja sam odmah ustao i pravio sam dohranu tada. Mislim, ona bi trebala majčino mleko, jel tako da... I da je doji, što ona nije htjela da uradi i to je uradila 2 puta. Tako da je tu bilo, ja sam to sve prijavio. Iznenađujuće je da ona uzima dete koje je sad iz vaše priče, stiče se utisak da ga nije ni htjela. Da, da. Šta mislite zašto? Pa mislim da je samo iz inata. To je ne da mislim, nego sam uveren u to, samo što to sad teško je to dokazati. Ali ona nije htjela dete dok ja nisam... pokrenuo sud i dok nisam za roditeljska prava, da zbog takvih stvari, to je da svađi našoj kada je ona napustila zajednicu, prethodilo je to da kada sam ja bio kupatila, ona nije, dok je dete plakalo, nije htjela da mu priđe. Ona je bila u drugoj sobi dok se igrala sa starijom čerkom i beba je plakala dok ja nisam izašao iz kupatila. Znači, ja sam sve očekivao da će ona svakog momenta dete prestati da plače, međutim, kako je dete plakalo minut, 2-3, ja sam morao izaći iz kupatila i da uzmem dete, da li je sad plakalo ili bila gladno ili kako već. I tad sam ja video da se tu uopšte nešto ne dešava kako treba, jer je ona pokazala... Jel imate informaciju da li sada trenutno vodi računa o ćerki? Pa ona je, kako se sve ovo pokrenulo sa socijalnim i sa sudom, ona je počela da vodi, ali samo isključivo u interesu da, kako da kažem, po instrukcijama, da ona to mora da radi, jer ne može da napravi sada neku, kažem, grešku koja se u nekom procesu vodi. Ako napravi neku grešku, to sve može loše da utiče na... Koliko dugo niste videli ćerku? Pa ja jesam video, ja je viđam redovno, ali... Jel imate utisak da je negovana, sita, da napreduje? To da sada, ali kažem, problem je bio najveći to što je ona tražila, pored onoga kada je htjela da mi ostavi dete i rekla da će mi ostaviti dete, a da će ona...
drugo dete da odvede, to jest starije. Ona je tada, kako da kažem, znači tada je htela da ga ostavi, a sada odjednom je počela da traži dete iz inata, zato što je videla da ja želim da to dete bude kod mene. Hajde, vidjet ćemo dalje kroz razgovor. Sa nama je i Danica Vranjković. Dobar dan, Danice. Vaša priča je malo drugačija. Vi ste zvali našu redakciju zato što trenutno nemate gde da živite. Vas je rođena sestra izbacila iz kuće. Kako to dolazi u zrelim godinama, nismo deca, da rođena sestra te izbaci zaista na ulicu? Jeste. Ja sam ispraćena do klupe u papučama bez ičega. Ja ovo što je sve na meni sam dobila iz Centra za socijalni rad. Trenutno se nalazi na ulici od 6.4. bukvalno na ulici. Mi imamo samo prenoćište, preko dana smo na klupama, po parku, dobijemo komad hleba i salame i da se snalazimo. Ja sam već u potrazi za poslom, sad sam jako prehlađena jer sam pokisla nekoliko puta na ulici. I u potrazi sam za poslom, mislim da sam i pronašla, ali je jako teško. Maltene u 60. Mene je 58. počinjati od nule. Znači, ništa nemam od svoje. Ostala je moja garderoba, moje lične stvari. Izvukli se me na ulicu iz kuće. A vi ste, koliko dugo živite sa sestrom zajedno? Ne živim ja sa sestrom. Pa kako ja sam bila u porodičnoj kući gde sam dala izjavu i kod notara i u sudu da želim da zadržim kuću, pošto imamo još kuće na istom placu, još dve, koje su uzurpirala braća od strica. I želela sam i zemlje, imamo nešto još placeva, da zadržim tu kuću jer sam primorana da živim u njoj. Prethodna mi je zapaljena, ja sam se preselila u porodičnu kuću. Tu živim 8 dugih godina, živim na relaciji Despotovo Veternik. Jako dugo moja majka je živjela tu, pa sam stalno nju obilazila i pomagala joj. Ja se izvinjam, jako sam prehlađena. Tako da jako je teško u ovim godinama biti na početku. Ali vas rođena sestra izbacila da. Iz kuće? Da. Navodno ona me je tužila, ne znam na osnovu čega ništa. Niko mi se nije predstavio. 3 puta su pokušavali da me izbace. Sad su me na silu izvukli, iako sam bila bolesna. A zašto? Zato je što tvrde da je kuća prodata. Kuća nije prodata, ja sam proverila u besplatnoj pravnoj službi. Rečeno mi je da ne može biti prodato nešto nešto što nema vlasnika. To je kuća koja maltene nema vlasnika. U stvari, moj otac je od sve 3 kuće bio vlasnik i ja sam htjela da se mi dogovorimo da meni ta kuća ostane kao eto, uspomena na oca očevina, ili tako. Za mene to nema vrednost materijalno, nego više i sentimentalno i da ja mogu da ostavim svojim unukama. A kakvi ste vi, kako je došlo do tih odnosa da, bez obzira da li je kuća prodata ili ne, da rođena sestra poželi da joj sestra živi na ulici? To je neobično. Eto, verujte mi, zaista sam zatečena. Ona je želela sve da... Niste imali problema do sada sa njom? Ona je inače od malena bila problematična, sad ne znam koliko je to tema ove emisije. Tako da sad je eskaliralo. Htjela sam da pitam, Grgura, ovdje sad imamo situaciju gdje sam ja zaista pomislila, a šta detektiv može tu da uradi? Imamo čoveka gdje na jednom papiru piše da je dijagnostikovana, pomozite mi, Blažice. Psihopatski strukturirana ličnost, što znači isto što je psihopata provereno kod 2 psihologa. Dakle, papir na kome piše da je psihopata, žena koja je osnovano sumnja da je u pitanju i narkoman, je li može tu da se pomogne detektivski? Da li se uopšte ima smisla tražiti tu vrstu pomoći? Je li to uopšte nešto što postoji kod nas? Pa postoji, ali taj deo više sa dokazima koji se prikupe, što to je meni u policiji rečeno, da oni nemaju nalog da uđu u stan, da im treba dokaz. Znači ja trebam da jurim dokaz, što je u stvari njihov posao u drugim normalnim zemljama. Ali dobro, to policija kod nas ne radi, ali na drugi način. Jedino, ako vi prijavite tužilaštvu, podnesete krivičnu prijavu protiv supruga da je narkoman ili narkodiler ili nešto, pa onda da policija, kad tužilaštvo da... A sa kojim dokazom, osim da sam vidjela da znam kako izgleda narkoman, jer sam bila... To nije dovoljan dokaz. Nije dovoljan dokaz, mislim. Znači, to nije rešenje.
Nije rešenje. A kada policajci učestvuju, izvinite, u djelovanju droge, onda... Dobro, ne možemo tako, to je neosnovano. Niko ne kaže da takve stvari ne postoje. Ne postoji, da ne, ali to su preozbiljne stvari za koje morate da imate ozbiljne dokaze. Ozbiljne dokaze. Izvinite, Jovana, vi ovdje, mislim, također se bavite sektama, to su i također ozbiljne stvari, pa postoje. Naravno da postoje. Mi kažemo da postoji sve, ali vi za to morate da imate zaista... Znam, u svog iskustva kažem da sam u Zemu sprdao sa mnom i spustao slušalicu. Jednom su mi rekli da su navodno bili do stana i da su deca okej, ispustili slušalicu. Ja sam brinula za decu jer je po priznanju bivših herojskih zavisnika. To nam niste rekli. Da li su, kada se nađete sa decom na sat vremena, kako vam deluju deca? Jesu oni zadovoljni? Jesu čisti? Da li napreduju? Kako im ide u školu? Naravno da su mnogo radosniji kod majke. Kažem, psihopatama su deca trofej, pa deca imaju sve petice. Deci je mnogo šta uskraćeno dok ne poprave ocenu. Ali nema nekih posebnih osnova za brigu. Govorim i o zanemarenosti, o toj vrsti nebrige o detetu. Je li ima tragova toga? Znači šta, Jovana, postoji i duhovno nešto. Ne, postoji. Ne ulazim. Pitam vas za ovo. Da li je ovo u redu? Da li su čisti, da li se hrane kako treba, da li idu u školu, o tome vas pitam. Ljudi ne znaju, prvi put vas čuju. Da li se vodi računa o toj deci? Bila sam na Srbini Info pre 2 godine, kako se zove, pre nego što je ustanovljena ova dijagnoza. Kako da kažem, naš razgovor je prekidan u Centru za socijalni rad. Ja ne mogu njih sve da pitam, da saznam to. Ja ne mogu tamo da skidam decu, da vidim da li ima modrica i tako dalje. Naprimjer, zadnji put je sin imao neke ogrebotine na šaci, ali navodno, ja mislim da on ne sme da kaže ako je drugačije, neko oprosti ako ja grešim. Ali je poznato za psihopate da manipulišu decom, a da obmanjuju vlasti. Kako se zove, navodno je to od sa igrališta. Ja verujem da je to, ali možda, vi znate da se to dešava. Deca od 8 godina. Ne, nego deca od 8 godina. Naravno da se dešava. Nećete naći dete od 8 godina koje nema modrice i ogrebotine. Posebno kod dečaka. Dakle, svi su i izgrebani, i modri, i prljavi, ali to je zaista... Zbog čega je na početku kod vas uopšte došlo do toga da oni odluče da decu daju ocu? Navodno, u jednoj rečenici obrazloženje, samo je meni umanjen roditeljski kapacitet, ako to uopšte može biti. Šta to znači? Pa, ste bili na veštačenju? To znači da to ne postoji. To samo, da izvinete, kod satanista postoji, jer roditeljski kapacitet je Bogom dan. Bog je stvorio roditelji i decu. A ste bili na veštačenju? Druga, izvinite, trenutna voditeljka je izgovorila meni jednom da Bog nema veze sa roditeljskim kapacitetom. Trenutna voditeljka na Zvezdari, gospođa Gonsirovski. U našem timu. Znači, voditeljka se izuzela posle uništenja naših života prethodna, gospođa Bekrić, ostao isti psiholog u timu, iako sam ja tražila da se izuzme ceo tim, zbog svega, kako se zove, što su priključili neki članovi, notorna gospođa Igić, našem timu, javljaju se na telefon, prebacili nas u Zemun sad na viđenja, tamo nemaju poseban prostor za viđenja sa decom, nego smo u kancelariji ovako, 12 godina, 8 godina, i još nas prekidaju kad pričamo, kao da one bolje znaju kako se priča sa sopstvenom decom. Antihristna organizacija. Moram da vas pitam, i dešava se da čovjek pogreši, mnogo ljudi naprave dete, ostane su u drugom stanju sa nekim koga slabo poznaješ, i to su sve, ljudi reše da rode, i to nikako ne mora da znači da će sve ići naopako i tako dalje. Ali biti u braku sa nekim i imati dvoje dece, to je mnogo ozbiljnija veza. Kako niste primetili da tu postoje problem? Jovan, ako oni obmanjuju vlasti, znači da su osobe koje obmanjuju, sad koristim duhovne termine kao Satana što se pretvara u anđela svetlosti. Znači, pa da, ali to držati tu priču godinama, dan i noć i kroz razne ne situacije? Ne godinama. Dijagnoza je ustanovljena tek u junu prošle godine, jer čak i za doktore se zna teško da prepoznaju to nekad. Međutim, veštaci su napravili taj propust, ne znam, svesno ili nesvesno, što su u istoj rečenici prepisali od pre, od socijalnog, to jest sudije, da on ispunjava sve potrebe dece, uključujući emotivne. Poznato je za psihopate da imaju bar umanjenu, ako ne uopšte, empatiju. Kako, dakle, psihopata može ispunjavati sve potrebe dece? Insistirate na tome da je on psihopata, jer imate vi nalaz gde nečiju potvrdu stručnu da on ima tu dijagnozu. Tako je, imam na 30 strana 29 veštačenje sudskih veštaka iz Palmotićeve ulici. Jel piše tu? To je važno. Uređeno preko prvog suda. I oni su konstatovali, jel imate taj nalaz, oni su konstatovali da on ima taj poremećaj. Imam ga, ne znam da ga sad imam kod sebe, imam ga u telefonu. Čudo da sam to propustila, vi ste mi rekli da nije potrebno da nosim papire. I kome veštaci predlažu sudu da dobije
pričamo ajde i o tom sekularnim terminima, psihijatara, da sam ja prilično zdrava, znači nedavno, od 3. mara, 22. 3. Kontrola u Palmotićevoj. Imam obaveznu meru lečenja zato što sam optužena da sam ja napravila lažnu prijavu kad sam išla da prijavim da ne znam gde su mi deca. I ja idem na te kontrole. Ali vi živite u istu... Ja sam završila i hospitalizovano, što je takođe posledica psihopatije, da druga strana završi tako ili da je bar prave ludom, što on svima okolo priča i moje deci. I onda škola ne sme da mi daje informacije, ne sme da me puste na treninge. Ta devojka zove policiju. Kad sam ja išla na trening pre 2 godine, oni upute na socijalno, ali deca se istresiraju. Onda trener zabrani da se dolazi na treninge, meni, majci, a deca sad sama idu autobusom, promenjeni su termini, moja ćerka može da kušam da dobijem informaciju, treba mi detektiv. Da li ona sama ide sad na trening i ima 8 godina, treninzi su uveče. Sad trener ne sme da se javlja jer su svi čuli da ja idem na televiziju. Ne sme, socijalno se inače ne javlja. Nije to rješenje. Vi živite u istom gradu, dakle pokušavali ste da vidite decu na treninzima kod škole, pokušavate da budete u kontaktu sa njima, ali tako? Tako je, na sve načine, preko 4 godine. Međutim, sa svih strana meni je to nemogućeno. Kažem, kad sam otišla da prijem u 29. glavna MUP stanica, da ne znam gde su mi deca, što je istina, nisam znala adresu deca, jer mi ni otac, ni socijalno nisu dali adresu, samo da su negde u Zemunu. A njega, kad sam videla tako s upalim obrazima u sudnici, sam se prestravila, jer znate šta sve zavisnici rade da bi došli do droge. Dobro, ne mora, znate šta, ljudi su i na dijetama i na autofagiji, pa im propadnu obrazi. Ne možemo tako da sudimo. Nego ono što sam htjela da vas pitam, kako deca reaguju kada vas vide van nečega dogovorenog? Da li se prepadnu, obraduju? To na treningu kod škole u kraju. Zadnji put kad smo se videli na treningu, veoma su se iznenadili, izgledali su malo uplošeno. Možda zato što je jednom bio jedan fizički incident između te devojke i mene, ali još pre 4 godine. A i njima svašta pričaju, verujem, kako se zove, da ću ja da ih otmem opet ili ne znam, ružne stvari o majici. A kako opet? Oni se plaše konflikta između nas, deca ne žele. Pitao si Grigore, šta znači opet oteti? Da sam otela svoju decu, kažem vam. Šta znači opet oteti, rekao? Pa, oni pričaju deci... Kada ste ih to prvi put oteli, pa da je sad opet? Ja verujem da im oni pričaju da ću ja možda da ih odvedem negdje i da se oni više nikad neće vidjeti ili da će da ih daju hraniti. Ne, nego, kad sad ste rekli da će pomisliti da ste opet oteli decu, jeste već desilo... Znači što sam optužena, od čega sam oslobođena, od, kako se kaže, jer nisam otela svoju decu, oslobođena sam u Katanićevu od strane tužioca, te tog krivičnog dela zakona, ide su 3 godine u zatvor. Znači, samo su deca vraćena, ali manipulacijom psihopatske ličnosti. A zbog čega traje još te 4 godine ograničeno viđanje deteta, dece vaše u Centru za socijalni rad? Tu može da se napravi neki korak da deca dođu kod vas? Zadnja presuda je obrazloženje da se smanje riziko od otmice. Ja nisam bila, bili smo tad u azil kampu, kako se zove, nisam se branila, imala sam lošeg advokata, ona je propustila da se žali na tu 3. meru, što je socijalna radnica napisala da sam otela decu, nismo stupila u kontakt i sudija presudila bez mog prisustva, sudija Pavićević u 1. osnovnom sudu, da se viđemo 1 sat nedeljno, da se smanje rizik od ponovne otmice na osnovu njegovih izjava koje su bile lažne, naravno. Između ostalog da se ja bavim prostitucijom u Norveškoj, da su deca zapuštene, da ne idu u školu. Mi smo kasnije podneli... Vi ste sa decom živjeli u Norveškoj? Tako je, 10 meseci kod moje majke, ona tamo živi, gospođa Gordana Ilić. Ona također sad ne može normalno da viđe unuke. Ovo je kartica da sam tražila azil tamo povodom Centra za socijalni rad i te cijele situacije. Tad nisam znala da mi je bivši muž psihopata da i to priloži. Kako se zove, odbijeno je pod izgovorom da... Oni primaju samo ljude, tad nije bio rat ovde, iz ratnih zemalja, Sirije i... To je bilo pre koju godinu. Pod izgovorom da je to privatan problem. A kako ste uspeli sa decom da odete u Norvešku? Obično je potrebna dozvola oba roditelja. Mi smo imali sporazum, sudsku presudu da on daje. Da daje, tako je. Onda umeđu vremena je nastala privremena mera koju je više sud oborio i koja je ukinuta pre datuma mog napuštanja zemlje sa decom. Znači, po svim osnovima ja sam imala pravo da odem. Onda nastupa prethodna presuda, ako znate pravno. Da. Što socijalne radnice iz Centra Zvezdara ismejavaju to navodu u svojim navodima. Ona kaže, onda nastupa. One kao ne znaju pravno da je to. Sudija mi je rekla, advokat svi, da imam pravo. Imala sam pasoše dece, ne možete izvaditi pasoš, ne bi trebalo, bez saglasnosti drugog roditelja, kad su roditelji razvedeni. Što je on sad uspeo. I onda priča o korupciji nisu uopšte nerealno u MUP-u. On je vodio decu posle toga 2 puta na more, van zemlje, bez moje saglasnosti. Albanija, Grčka, pa sada pričamo o kriminalu. Vi dalje ne znate gde je vaša beba. Da, u suštini dobila sam neka usmena obaveštenja, ali ona su kontradiktorna jedna drugima.
opet kažu mi da nemam pravo na uvid u predmet, ni ja, ni advokat. Kakav uvid u predmet? Ili imate pravo da vidite bebu? Ne, ovako. Ste vi tražili, pokažite mi moje dete gde je, hoću da vidim je li zdrava, živa, pa ćemo mi posle da rešimo to što treba. Ovako, ne, jedino što meni Centar za socijalni rad nalaže je da ja nastavim da se viđam sa njima, da oni procenjuju moju sposobnost, pa eventualno da uđem u proceduru da možda za koji mesec mogu makar da vidim dete. Pričamo o bebi, znači maloj bebi, mlađoj je 2 meseca. Kako bilo ko, kakvu god brigu da neko vodi o tom detetu, kako može da nadomesti ono što majka treba da mu pruži, prosto tu telesnu bliskost i reakcije da razmenjujemo i sve te neke ono osnovne stvari koje dozvoljavaju detetu da se razvija psihofizički normalno. Znači, prave sad neku blokadu između mene i deteta, da mi uopšte ne možemo ni da dođemo u kontakt jedno sa drugim, apsolutno bez ikakvog obrazloženja. Nego oni sad nešto utvrđuju. Oni su procenili po tome što vi niste u državnom ni vodili, ni rodili dete. Oni su po tome procenili da to treba da se nadzire. Hoćete mi reći, imate... Ja sam im zahtevala tu na licu mesta da vode mene sa detetom. Stavite me pod prismotru 24/7. Ali mi nas ne odvoje. Da, ne. Oni su insistirali da nas odvoje. Mislim, to je jedna situacija. Meni je krenula suza i jedna rečeno mi je drugačije ćemo da pričam. Nije mi dozvoljeno suzu da pustim. Da s ovim bebom? Da. A od koga? Ko je to rekao? Centar za socijalnu policiju. Da. Su ju upali u stan i odneli dete od meseci po dana. Takođe Zvezdar. Recite mi, ili imate vi krov nad glavom? Imate trajnu adresu? Da. Ovako, u toku moje trudnoće, moji roditelji su prodali moju rodnu kuću. I sad ja nisam stigla da prijavim ovu novu adresu, ali sam iznajmila stan, ostavila sam tamo u matičnoj službi, u policiji tu novu adresu, tu su me i našli, tu sam bila sve vreme, nisam ni... Oni mi tu na licu mesta govore, kaže, vi ste traženi ovde 10-15 puta na adresi. Ja rekao, kad sam tražena, gde sam tražena, broj telefona sam ostavila sve. Jeste izlazili iz stane? Ja sam uglavnom bila tu unutra sa bebom, jer bilo je onako hladno, ceo februar i marcu bili jako hladni. Izašla sam ono kada je bilo sunčano i kada nije bilo vetrovito, malo, čisto ono koliko je zdravo beba da vidi sunce, da malo udahne svežeg vazduha. Ali sam u principu bila tu uvek u blizini stana i te šetnje su bile jako kratke. Uglavnom sam bila u stanu sa detetom. A tvrde da su vas tražili da sedete? Tvrde da su me tražili, onda, pošto su uzeli dete, odvode mene u policiju, kao iznuđuju tamo neke izjave od mene, gluposti. I mislim, u tom trenutku gde ja samo želim da mi se dete vrati, pitaju me, ispituju oko trudnoće, porođaja i to. I neće da stave u zapisnik ništa oko uzimanja deteta, nego samo neka pitanja u vezi trudnoće. I tu mi mere alkohol u krvi 0,0 pokazuje. To isto nije stavljeno u zapisnik. I policajac kaže, ne postoji, nema listing nikakav da ste traženi. Ne postoji ovde u kompjuteru nikakva. Evo, Grgure, imamo već neke uvodu u neke priče. Ne znam kako vama deluje. Pa... Sve su teške priče, žalosne za majke, za oca, za decu. Ali ovde kod ove majke sigurno je što ste sami porodili u stanu. Da li ste imali nečiju pomoć pri porođaju? Ko vam je pomogao? Pomogao mi je drug. Jedan je bio tu do pred sam kraj, mislim bio je do kraja porođaja. Drugi je stigo dok je dete još bilo povezano sa mnom. A kad ste nadležnu zdravstvenu službu obavestili da ste se porodili u stanu i to? Pa ja sam... Koliko vremena prošlo? Zakonski rok je postojao 30 dana da se dete prijavi. Dobro, to kod matičara, a ovde, zdravstvenoj ustanovi nadležnoj. Da, pa ja sam se potrudila, pošto sam videla da smo dete i ja zdravstveno stabilno, dobro. Bile su užasne košave i oluje, mislim, rizično je bilo iznositi tako dete, šetati ga sad okolo. A zašto ste uopšte odlučili da se porodite kući? Pa nije bila neka specijalna odluka. Mislim da je zbog toga sve ovo nastalo. Sigurno. Dobro, ali ja sam ispunila zakonski sve što se od mene tražilo. Nisam pokušala da zaobiđem institucije, mislim, čim sam dete prijavila, odvela ga na kontrolu. Dobro, na današnje vreme je malo čudno kad se neko
porodi, kući. Možda je malo čudno, možda njima nije logično, ali meni nije logično da neko pretpostavlja. Pa ne, logično jeste, ali je malo neobičajeno je. Obično se traži ili prisustvo babice, ako nešto ne daje Bože krenu. Stručnih lica. Prosto nije niko mogo da... Najčešće se zovu hitna pomoć. To je najčešće i hitna pomoć to rešava čak i u kući. Da. Kako si odlučila to da... Ceo porođaj je trajao sat vremena, vidite. Ja prosto... To je mala beba. Ne znaš koliko je bila teška. Bilo je oko 2 kila, ali mislim ja sam mala, sićušna. Niko nije uradio veštačenje majke, pa da sad na osnovu toga kaže beba je mala ili velika. Samo 2 kilograma. Beba je zdrava, da. Ili prevremena rođena beba? Pa malo, 20 dana ranije. Ali je potpuno zdravo, rođeno je, vidim, stabilni smo ja, dete, napolju košava, mislim da ću sada ga vučem kod pedijatra prvi dan. Nije palo napolje da pozovete hitnu pomoć, samo da konstatuju da je porođaj prošao kako treba, da je dete u redu. Pa nije, zato što sam znala da imam obavezu da prijavim dete u roku od 1 mesec, da pre toga bude pregledano, da ja budem pregledana i sve sam to uradila. Podnela svoju izjavu, izjave ta 2 svedoka, oni dali... Jeste obavestili vaše roditelje? Pa ja sam, mislim, da, došli su mi u posetu rođaj. Došli su neki prijatelji, videli nas. Mi smo bili stabilno, zdravo, dete se razvija, normalno raste, jede, mislim. Šta ću ja sada da pravim tu neki dodatni stres sebi i detetu, da nas ispipavaju i pregledaju neki silni ljudi, ako to nije potrebno. Ja sam u najboljem interesu... A to mora, to je procedura. Izvinite, ali smijem ja nešto, kažete što prekidam. Ima više razloga zašto bi se žena danas porodila kod kuće. To je pre svega trgovina decom od strane centara za socijalni rad, otimanje beba o kojima se bavi ovde Ana Pejić. Ne možemo sada, ja vas potpuno razumijem, Blažice. Ja bi se plašila da rodim dete u Srbiji opet. Dobro, ali ja vam kažem, svi smo se porodili u Srbiji, dakle niste jedina majka koja se porodila više puta u Srbiji i van Srbije, u manjim mestima, u Beogradu. Da, postoje neki rizici, ali najveći rizik i jedini smrtonosni rizik je da nešto krene naopako, a da nemate stručno osoblje. Sledeći najveći rizik su nesterilni uslovi, gde dete u prvih 40 dana dobija ozbiljne bakterijske, čak i virusne infekcije. Sledeći, i to ako porođaj prođe kako treba, sledeći veliki rizik su nesterilni uslovi, neadekvatna nega porodilje, posebno ako ste u prilici da ste sečeni ili da ste pukli, to su rane koje su otvorene, znate i sami da je rizik od sepse preko 90% u takvim uslovima. Porođaj u kući zahteva, kada sam videla, pošto sam se raspitivala i oko toga, kada sam videla koji su uslovi za porođaj u kući, neuporedivo je komplikovanije nego da odeš, porodiš se i tražiš da budeš kod nas u većini, velikoj većini bolnica, postoji varijanta da te ne odvajaju od deteta, da se dete ne vodi u boks, nego da je dete 24 sata, sad oni to čak jedva čekaju. Jer ga ne vodi računa babice o njima, nego ste sami s detetom, dojite, budite se i tako dalje. Oni vas samo obilaze, drže vas u sterilnim uslovima i imate minimalnu kontrolu. Nije strašno otići, porodilišta su lepa, vesela mesta. U svakom slučaju, ja sam podnela nalaz pedijatra da je dete zdravo, da sam ja zdrava. Znači, pregledali smo se, obavili sve to što je zakonski traženo. Zatim, oni mi čitaju, sad mi socijalno nešto čita s nekih papira koje ja ne mogu ni da vidim, nalaz lekara odatle gde god da je dete, da nema nikakav akutni simptom. Deluje im bledunjavo, ali pazite, ja čitav život kad odem kod državnog doktora, oni me odmah šalju da testiraju me na anemiju, kao bledunjava sam im, malo krvno im delujem, neuhranjeno i tako. Moja majka isto, znači to je neka genetska neka predispozicija, prosto tako delujem. I samo je to navedeno u lekarskom nalazu. Nikakav akutni simptom, ništa što bi ukazivalo da dete tu nešto fali. Ali ste vas pitali, ili imate čega da se izdržavate, vi i vaša beba? Pa dobro, da, ja sam odvojila neki novac koji bi bio dovoljan za nekih, recimo, godinu prvih dana detetovog života. Drugo, znam da postoji ova pomoć države koja je... Oni sad kažu da to, kao, to neću moći ni da dobijem za prvo dete, ono što se daje. Zašto? Ne, kao, eto, iskomplikovao se proces. Vi imate pravo, to je vaše prvo dete. Imate izvod iz matične knjige. Ma dobro, mislim, najmanje su mi bitne pare trenutno. Da, to bi pomoglo u odgoju deteta u to prvo vreme. I to ne malo. Nije malo, ali eto, i to mi je trenutno uskraćeno. Prisiljavaju me da trošim moj novac koji sam odvojila na odgoj deteta, da trošim na neke advokate, na neke gluposti, a pritom ne mogu ništa konkretno da uradim jer dete nije zavedeno.
nemam, i kad bih htjela DNK nalaz da radim, da potvrdim da sam ja majka, oni što li to dovode u pitanje, mislim, realno ne dovode u pitanje, jer da misle da nisam ja majka, vjerojatno bih bila u zatvoru, mislim, tako. Ali sve oni to tako neke razloge navode, pa kao ne znaju, pa moraju da utvrde, pa dok vreme prolazi, ja sam odvojena od svog deteta i on i ja trpimo psihofizičke posledice zbog te vrste odvojenosti i... Ne, neshvatljivo je da ne znate gde vam je da vam odvedu dete i da ne znate gde je beba, to je neshvatljivo i neoprostivo. Sad samo jedan sekund, uključit ćemo gledalca pa ćemo nastaviti. Prekinula sam vas. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ovako, moje poštovanje, ja sam Jasmina, mama koja ima 12 dece i htjela sam da kažem da nije baš tako sve kako se priča. Mislim, treba da se deca čuvaju, gaje, ali sve to... Naravno, sa puno ljubavi i u porodilištima. Ja sam 2 carska imala i u porodilištima sam bila izuzetno prihvaćena. Svi su trčkarali oko nas i kada je bilo i carski i prirodnim putem i sve je bilo u najboljem redu. Jeste tu? Da, tu sam. Recite mi, da, znamo za porodilišta, da, ima dobrih iskustava, većina. Velika većina su dobro iskustva, ima i loših iskustava, a ima i žena koje su postale malo osjetljivije od naše generacije i kojima, ne znam, znate i sami da i akušeri i babice kad se porađate znaju da viču. Ja sam im na tome prvi put bila i zahvalna. Danas se to više ne prašta. Ima tu svega i svačega, a ima i ozbiljnih prekršaja. Naravno. Recite vi nama, ova ideja, ovi ljudi su razdvojeni od svoje dece i to ne svojom voljom. Svako od njih je danas u emisiji da se izbori za to da viđa svoje dete. Da li vi možda zamislite situaciju u kojoj bi vas neko odvojio od bilo kog od vaše 12 dece? Iskreno ne. Nisam vas razumela. Iskreno ne bih mogla. Ne, jel? Da. Onda vam čestitamo i na skladnoj porodici i na toj sreći koju imate sa vaših 12 dece. Smemo da čujemo koliko ima najstarije, a koliko najmlađe? Najstarije ima 17,5, a najmlađe Metodije ima 4,5. Vi ste baš sebi dali vremena. Nek su živi i zdravi. Recite mi, je li imate sve uslove da ih odgajite kako ste zamislili? Naravno, naravno. Divno. Gde živite? U Kragujevcu. Imate, pretpostavljam, kuću, niste u stanu. Da, kuću, našu kuću. Kuća je osnovni uslov za veliku porodicu. To smo kroz emisije naučili da velike porodice u stanovima teško da to izađe kako treba. Hvala vam puno što ste se javili. Također, prijatno. Sve najbolje. Tebe sam, Saro, prekinula. Ili ima još neko koji iz tvoje porodice učestvuje u tome da se nađe gde je sada beba? Pa vidite ovako, ja kao dobila sam informaciju od socijalnog centra da je na institutu za majku i dete. Ali ja ne mogu da tražim da dođem do svog deteta dok se kao ne dokaže da sam ja stvarno majka. Papirološki. Da, a sprečavaju me na taj način da ne mogu ni ja sama da radim DNK analizu ili da zahtevam da je sud uradi. Jer dete nije zavedeno pod imenom i prezimenom. Oni nisu napravili izvod iz matične knjige. Dakle, vi imate samo papirološki, birokratski problem i zbog toga ste razdvojeni od vaše bebe. Strašno. Jeste išli na institut? Nisam, zato što smatram da bi pokušali da isceniraju neku scenu gde bi se dokazalo da ja nešto tu... Napadate. Da, nešto agresivna sam ili kako već. Jer meni sve ovo... Jeste probali nekada da odete i ljubozno da pitate, da kažete kada je bio prijem deteta i samo da vidite da li je deček dobro. Da, vidite kog deteta. Kog deteta kad se ne vodi pod imenom i prezimenom. Pa ne vodi se pod imenom, ali znaju oni, nije baš da svaki dan stiže dete bez pratnje. Po datumu bi odmah znali o kojoj je bebi reč. Da, radi se o tome što i ta čak informacija da je na institutu za majku i dete, ja ne mogu da budem sigurna da je tačna. Drugo, Centar za socijalni rad koji bi oni odmah obavestili, došla majka. Pa dobro, to što je došla majka, to može da vam bude plus. Znači, raspituje se i brine o detetu. To ne mora da znači da bi vam se pisalo kao neki haos. Ako budete uljudni. Da, pa vidite kako je to napravljeno kao neki kafkijanski proces gde moja zabrinutost za dete se izjednačava sa mojim... mojom nepodobnošću, jel, mentalnom, da ja
to što se ja silno brinem, njih uopšte ne interesuje, nego oni hoće da utvrde da sam ja stabilna. Kako mogu biti stabilna u momentu gde je moje i deteto, to je najosnovnije prirodno pravo povezano s majke i deteta, mislim. Je li ima nešto zbog čega brinete? Svako od nas ima neku svoju ili crtu u karakteru ili bilo koji deo prošlosti zbog kog brinu da ako dođu do toga može da se desi da vam trajno oduzmu dete. Pa ne, oni mislim, evo, prošlo je 20 dana. Niste bili privođeni, hapšeni, to vas pita. Ne, do sad bi smislili nešto što bi mi zakačili. Oni i dalje nemaju nikakav razlog, osim to da njima nije logično na koji sam ja način vodila trudnoću. I da na osnovu toga oni ne znaju šta sam ja htela da uradim sa plodom i sa tek rođenim detetom i da li uopšte sam sposobna i onda se procenjuju da li sam ja sposobna. Ali, koliko razumijem, ne postoji vremenski rok koji njih ograničava dokle će oni to da ispituju. I šta to ispitivanje stvarno meni i detetu pričinjava, mislim, kakve su posledice tomu. Koje dobro može da izađe iz toga. Pa da. Jasno. Aleksandra, za vas se postavlja osnovno pitanje. Vaše dete je malo. Vi insistirate da viđete ili da gajite dete? Pa ja insistiram da gajim dete, zato što tu sam bio preskočio da smo u jednom od poziva u Centar za socijalni rad našli smo se 15 minuta ranije i tu sam hteo da se dogovorim kad smo već došli do toga, do Centra za socijalni rad, ukoliko treba da, znači mi moramo tamo da se pojavimo i da se dogovorimo vezano za viđanje deteta. Ako kad je već počelo sve to da ide kako ide, ja sam insistirao na tome da se dogovorimo pre nego što uđemo u sam centar, da ne bi tamo sad ostajali sat vremena i da sat vremena se tamo, ne bi se mi prepirali, ali u principu da što pre postignemo neki dogovor, gde sam ja čak tražio od nje, da, od bivše supruge, da dete viđam svaki vikend od petka do nedelje i recimo sredom kad se dogovorimo za početak, pa ćemo, mislim, mi moramo da se dogovorimo, pa moramo, kao što i stoji da je to sve obaveza. Međutim, ona nije meni neki odgovor dala za to, nego smo mi ušli unutra da bi ona tražila, ja sam bio u šoku da je ona sedela pored mene i tražila da ja dete viđam svake dve nedelje. Zašto da ja viđam dete svake dve nedelje? Ako je ovamo prvo dete htjela da mi ostavi i to više puta, jednom je pokušala. Znači sad ona odjednom traži da ja dete ne viđam. To je bio moj najveći strah. Da će ona, i onda je posle rekla da je ona poučena iskustvom iz prošlog braka, gde je, oni su imali čak tu jako neke velike komplikacije, pa je ocu bilo iz nekog razloga, ne znam zašto nije dobio da viđa dete svake nedelje, nego svake druge, da sad ne ulazim u to, ali ona se izvadila na to kao da je mislila da i ja treba da viđam dete svake druge nedelje umjesto svake. Ja rekao, pa kako je to, ako ti nemaš ništa protiv da ja viđam dete svake nedelje, kako tebi bilo ko šta može da kaže? Da bi na kraju, da, ona je rekla da je to nije znala, da bi na kraju u poslednjem razgovoru, odnosno na sudu, tražila ponovo da ja viđam dete svake druge nedelje. Znači da ne viđam redovno svoje dete. A kažem, opet moj strah je bio to što je ona u momentima svoje neke ljutnje i toga pravila incidente, gde i u Centru za socijalni rad, kada je bila pozvana za stariju ćerku, oni su zvali i nju, ona ima 5 godina. Mislim, ne znam kako Centar za socijalni rad može da zove dete od 4,5-5 godina da bilo šta učestvuje u nekom razgovoru. Tada je dete zagrlilo svog oca. Ja sam čekao ispred Centra za socijalni rad, zato što je ona tada bila trudna. Bojao sam se da se ne desi, jer su oni imali non-stop neke incidente. I bilo je opravdano. Ona je izašla napolje jako uzrujana. Da je počela da viče i onako baš prilično je bilo. Da je na kraju napala fizički njenog bivšeg muža. Trudna. Molim? Trudna. Da, trudna. Fizički napala. Tako je. Bili smo u kolima i ona je istrčala iz kola za njim i napala ga je. Posle to je bilo i policije i svega. Da bi na kraju, kada smo došli kod nje kući posle toga u Rumenku, kad smo ušli u kuću, ona je malu, stariju ćerku uzela da tuče
zato što je zagrlila oca. E sad, tu je onaj najveći problem, to što moj strah je šta se dešava u momentima kada se ona naljuti, a ja nisam sa detetom. Znači, ukoliko smo mi zajedno u jednoj prostoriji, tu ne može da se desi problem. Ali druga stvar, zašto da ja svoje dete ne viđam, koje sam jedva čekao da se rodi, koje želim, i zašto da... Ajde, pričat ćemo Aleksandri o tome, da su oni uzeli u obzir to da je ona još kao trudna kad se naljuti, imala tu taj legne na stomak, meni je to zvučalo strano, ali i to koliko ste vi svesni toga šta znači gajiti dete sam. Ajde da uključimo gledalaca pa ćemo nastaviti razgovor. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Pozdrav vašoj emisiji, vama i vašim gostima. Hvala. Htjela bih samo moj komentar na sve ove primedbe i priče ovih roditelja, pogotovo na priču gospođe koja je rodila bebu kod kuće. Meni, u principu, kao gledaocu, ništa nije jasno. Ja ništa ne razumem. Ništa ne razumem u svemu tome. Ja imam 75 godina, troje dece, šestoro unučića, praunuče, veoma sam savremena u svim pogledima, ali jednostavno ako nemate ni jedan argument kojim možete da potvrdite sve te vaše izjave, suvišno je pričati o bilo čemu. Gledajte, gospođo, ja vas razumem, zato što to kako je preporučeno i kako se to funkcioniše po sistemu, to je nešto što je većina nas uradila. Ali ako je nečija odluka ili situacija da se porodi u kući i na kraju ispoštuje sve zakonske obaveze, onda ne sme zakon da bude taj koji će da ti uzme dete. Jer sve zakonske formalnosti jesu urađene. Ovo ostalo je ostavljeno majci na izbor. I onda ne smete se pozivate na zakon kada to dete uzimate. Upravo to hoću da vam kažem. Jasno, jasno. Problem je to što su njih dvoje. Da, ja se izvinjavam, nema mi logike da nije dete prijavljeno. Ne razumem to. Bebuška kad se mama porodi, kad se rodi, odnese se kod matičara i zavede se da li ima tatu ili nema tatu ili da li se porodila kod kući ili ne. Nije mi jasno, razumete me. Ne, jednostavno ja kao gledalac. Evo sad ćemo vidimo, Sara, da kada očigledno gledalacima nije jasno to kada si ti otišla u matičnu službu da prijavi. Da, u roku od mesec dana. U zakonskom roku od mesec dana ona je otišla i prijavila kod matičara bebe. Međutim, pa u čemu je sad problem? Oni su procenili da to što ona se nije porodila u bolnici nego kod kuće, da to govori da nije adekvatna za gajanje tog deteta. Ušla je policija sa centrom, sa službenicima socijalnog, uzela bebu i odnela. Bez ikakve potvrde gde se dete nalazi. Nisu imali ni nalog, ni ikakav papir da mi pokažu. I evo do dan danas, 20 dana je prošlo, nije mi papir nijedan ni pokazan. A matičarka, čak sam i sa njom pričala lično, kaže da, dobro kaže, nema veze. Upisat ćemo dete kao da je majka nepoznata. Kako nepoznata kad je poznata? Mislim, potpuno... Ne poznajem zakonske propise, ali mislim... Ne, ne može da upiše da je majka nepoznata, ako je majka poznata i stoji ispred nje. Normalno, ne može roditi... Da li ste dokument na uvijek ličnu kartu, tako? Da, da, sve sam ostala. Sve sam im ja podala. Izvodi knjige rođenih vaših, šta je već trebalo? Da, pa nije trebalo izvoditi. Nije trebalo, da, lična karta, da. Otac nepoznat, vi prijavljujete kao majka. Da. Sigurno pita tamo gde ste se porodili, tamo je ono formularu. Da, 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 ja sam im ostavila adresu na kojoj sam i na kojoj sam se i porodila i broj telefona i sve. Tu su i došli da me traže, tu su i uzeli dete. Da. Aleksandre, vi znate koliko sada ima vaša ćerkica? 9 meseci je napunila. Ali vi znate što znači gajiti dete od 9 meseci? Da. Jeste sigurni da vi to možete sami? Naravno da mogu, pa ja kažem, ja sam njoj kao da sam mama. Mislim, kako da kažem, ne želim ja nijednog momenta da dete oduzme majci. Ja sam samo želeo da dete koje, znači da dete tu gde živim, ona treba da se upiše u vrtić sada, znači mora da ima neko prebivalište. U Centru za socijalni rad je dato mišljenje da ono ipak, pored svega navedenog šta sam ja njima rekao, ono treba da pripadne majci, a pre toga su u samom, kroz naš sam razgovor, su oni majci rekli da ukoliko ima nekih problema
psihičkih, da treba da koristi lekove. To je voditelj slučaja rekla direktno pred, znači, predamnom. Dobro, mi i nju pozivamo, svako ko je uključen u ovu drugu stranu je pozvan da učestvuje u emisiji. Rekla sam ponovo, imate broj telefona, ispisan, imate Instagram nalog, imate Facebook nalog. Naravno da je druga strana uvek nepoželjna, nego zaista očekujemo to učešće. Vi znate da, ne zna li vi radite? Da, da. Vi znate šta znači biti tata, samohrani tata i raditi? Da, znam, znam. Onda vama stvarno svaka čast. Pa ja sam, kažem, ja sam se tom detetu obradovao, ja ne. Mislim, ne mogu da opišem taj osjećaj. Tu nema ništa da se krije iza toga. Vi ste, vidim po vama, da ste vi verovatno dugo želeli u stvari da formirate i celu porodicu. Tako je, tako je. Rekli ste da ste jako rano ostali bez roditelja. Da, da. Ne znam u kakvoj ste prilici ili neprilici bili, ko vas je gajio. Pa sa babom smo živeli, imam dve sestre starije i mi smo živeli u Novom Sadu. A imamo porodičnu kuću u Kaću gde je... I tu ste i upoznali majku vašeg deteta u Kaću? Ne, tu, nego upoznali smo se u Novom Sadu, ali kažem opet... Želite da formirate porodicu, to vam je bilo, vidim, da. Važno. Ali bilo bi mi jako teško, moji su strahovi bili, ja sam s njom čak i pričao u samom upoznavanju, da bi meni najveći strah bio da ja... Da moje dete proživljava bilo šta slično onome što sam ja, kako da kažem, da nema oba roditelja. I na kraju je ona time što je tražila da ja ne viđam to dete, zašto da ja ne viđam dete dve nedelje i da vidim samo jedan, dva dana i da, mislim, zbog čega je to. Kada vi imate toliko ljubavi i mislite da... Pa da, ali zašto bi ja, recimo, četiri dana u mesec dana viđao svoje dete? Da, mislim, to dete opet treba da odrasta i ne kažem i sa ocem i sa majkom, ali ona je kontra radila onoga što je pričala u toku same trudnoće gde sam ja primetio da nije nešto da nije u nešto u njenom ponašanju baš kako da. Treba, jel? I jednostavno to je meni bio znak za uzbunu gde sam ja otišao u centar za socijalni rad i ispričao celu situaciju. Onda je tu bila uključena i policija, gde su i dali upozorenje da ukoliko budeš neki incident napravila, da će oni pokrenuti postupak za oduzimanje deteta. Što je ona na kraju u Centru za socijalni rad negirala, da se to uopšte, da ona to nije ni čula. Međutim, ja sam bio u policijskoj stanici u Novom Sadu, gde, mislim, bio sam prisutan razgovor. Ali je najveći još problem što je nastao je u mišljenju Centra za socijalni rad, koji je napisao potpuno pogrešno mišljenje o celoj situaciji, gde ja uopšte ne znam na osnovu čega su oni doneli zaključak. Napisana je žalba koju oni nisu uopšte, kao da je nisu ni pročitali, mislim, tako da se izrazim. Jednostavno je stigla je da oni ostaju pri svom stavu, a ja sam navedeno je da su većina onoga što su oni naveli u Centru za socijalni rad, da sam ja nešto besan, da sam ja ovakav onakav, to je potpuno neistina i ne znam zašto je to napisano za mene, a nema veze uopšte sa situacijom. Kao da je prepisan, pričam figurativno, da je prepisan nečiji slučaj na moj slučaj. Kao da je to neko uradio ko meni nije ni video i nije porazgovarao sa mnom. Znači, prosto neverovatno, gde smo, mislim, advokati i ja smo bili šokirani kada smo videli mišljenje, a oni su sami obavestili policiju da postoji osnova za zanemarivanje deteta i gde je ona posle dobila poziv za sve to i za nasilje u porodici, odnosno nad starijom čerkom. Imamo nekoga na vezi, pa ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Kostić iz Niša, pozdravljam sve goste. Prvi put se javljam ovim povodom. Naime, razumem apsolutno poziciju svakoga od prisutnih, jer sam, nažalost, prolazio pre mnogo godina slične stvari. Ono što ovde nedostaje, ja ne znam, gospodin sa vaše desne strane, mislim da sam ga ranije gledao, mislim da je advokat. Gospodin Grigor, narodni poslanik, da. Da, ovako. Dakle, sa pravne strane jedna stvar kako se sagledavaju ovi slučaji. Međutim, ono što svako od vaših gosti ima problema je sledeći. Ne postoje ozbiljni kontrolni faktori za proveru rada ljudi koji su zaposleni u Centru za socijalni rad. Vi to kažete iz iskustva, vidim da znate šta pričate. I ne samo za sebe i sa partnerkom sa kojim sam bio. Ovo što je suština, znate kako? Ja sam, recimo, uspeo svoj problem da rešim time što sam, možda i zahvaljujući Gospodu Bogu, a možda i zahvaljujući sopstvenoj upornosti, dobio šansu da se veštači moj slučaj.
Veštaci koji su došli iz Beograda i koji, to je bila tročlana komisija, su po prvi put uradili ono što je za mene sve vreme bilo potpuno logično. A to je da se sam proces snima putem audio zapisa. Vidite sada, u Centru za socijalni rad, bilo gde u Srbiji, zabranjuju da razgovarate na taj način i da kažete u redu, ajde mi ovo što sada pričamo s ovim partnerima da stavimo, evo svi da uključimo mobilne da znamo šta se dešava. Oni kriju mogućnost da sutra dan budu pozvani na svoju odgovornost. Tu su glavni problemi. Tako da svi vaši gosti imaju taj problem. Možda može gospodin koji je narodni poslanik da iskoristim ovu priliku, možda može da da jednu inicijativu da se takvi razgovori u Centru za socijalni rad snimaju, da se sutra dan, eto da kažem, to će verovatno ići kroz određene skupštinske odbore i tako dalje, ali inicijativa je vrlo bitna. Znate zašto? Zapisi koji ostaju od strane zaposlenih Centra za socijalni rad su tako indikativne prirode, vi ne možete pod jedan da dođete do njih. Kada dođete do njih, vi vidite da dve trećine suštinski bitnih stvari u njima ne postoji. Oni ih namenski kriju. I da, u 50% slučajeva jesu leglo korupcije. To ne znači da je u pitanju novac. Samo kažem, jako veliki problem za državu Srbiju. Jasno. I mi smo prepisali, verovatno, jako loše prakse iz inostranstva. Jer vi ako gledate recimo na zapadu, a živeo sam i tamo, praktično je još gora pozicija roditelja koji ne dobije dete. Postoje razni načini kako da se to izbegne. I sad ovako, savet za sve ovde, eto, pokušajte da vidite šta možete da uradite sa nezavisnim sudskim veštacima, koštaće vas, mene je dosta koštalo, a to se isključivo preko suda dobija. Hvala vam puno što ste se javili. Hvala vam puno i izvinite što sam možda smetao, ali trudim se da pomognem ovim ljudima jer sam ja gogotu prošao. Hvala vam puno. Evo, imamo inicijativu. Dakle, svima bi nam sve bilo jasnije da postoje audio snimci. To je istina. A sa druge strane je vrlo podložno montažama raznim malverzacijama. Pa naravno, da. I zato je nevalidan dokaz na sudu. Tačno, da. Ne znam iz kog razloga. Evo, ja bih ovde zamolio što se Sare tiče, Centar za socijalni rad sa Zvezdare, da odmah pod hitno, a to je u ponedeljak gde je pozovu, i da joj lepo objasne zašto su došli, zašto su uzeli dete, gde se dete nalazi, kako može da vidi dete, kako može da povrati dete, da joj sve lepo objasni. Oni su dužni da joj sve to kažu i da joj objasne. E li imate utisak da ona ne treba da viđe svoje, bar da viđe, da posećuje? Mislim da treba da viđe svoje dete i mislim da treba dete da bude sa majkom pod određenim nadzorom, da se to kontroliše, prati. Dok ne završe šta su već naumili. Naravno i da se da i centar ima uvid da može radnica centra dođe kod vas kući da vas obiđe, da vidi u kakvom stanju je dete. Vi, naravno, mislim, apsolutno... Ali niste videli razlog da ih razdvajaju baš? Pa mislim da nije trebalo da bude razlog da se razdvoji. Trebalo je utvrditi činjenično stanje, da se ona porodila, da to sve se dokaže. Nešto je najgore što je moglo da se desi, to je da dete odvedu od majke, da ih razdvoje, što vi kažete, da uzmu dete, da odnesu za nju, za majku u nepoznatom pravcu, to je meni jezivo nešto. To je strašno. To je moralo sve lepo da se objasni, da se kaže ako je ona počinila koje krivično delo ili ako je zanemarila dete, da, mislim, krivično delo i odnosno sa... Pa naravno, mislim, to je meni strašno i mislim da dete treba da se vrati majici. Da, ne, pa... Pod određeni nadzor. Niko mi nikakvu konkretnu krivicu nije saopštio još uvek, nego oni obzerviraju. Da, a dete je odvedeno na zdravstvene observacije i stigla je potvrda da je dete zdravo, dobro. Po tim izgovorom ga uzimaju kao ne, mi moramo da prokontrolišemo dete, kaže vi ga niste odveli na zdravstvenu kontrolu. Ja imam papir od privatnika, kao ne, ne, privatnici se ne važe. A što se ne važe privatnici? Odjednom oni izgleda obaraju diplome doktora. Lekar je lekar, svako odgovara i ubi licencu ako nešto, mislim... Jasno. Blažice, osjećam kao dozu kajanja što ste se uopšte vratili iz Osla. Da ste ostali tamo, prvo, kako je izgledalo tih 10 meseci kada ste bili sa vašom decom? Bilo je divno, znači što sam ja sa njima, kako da vam kažem.
Nažalost, kada je on potegao to da sam ja otela svoju decu, kad je to stiglo, kako se zove, da se sudi tamo, ja sam onda zatražila i azil kao zadnji korak. Ali vam, nažalost, nije odobren. Tako je. Mi smo mogli i ostati da se žalimo na tu odluku. Međutim, došla je policija, pričala sam to u Srbin Info, stala ispred vrata sobe, ima samo ono na klik, soba u kampu. Znači, nisam bila ni u stanu majke, samo da bi se zaštitili, nego u kampu, azil kampu sa onima iz Sirije, iz Pakistana, ne znam, lupam, nije važno, oni su ljudi, kako se zove, i ispred prozora. I sad ja da ne bi ono vukli decu, pravili scene, gledala sam te scene, da ne bi ja sam njih pripremala da to može da se desi, jer je bilo to suđenje u Norveškoj. Međutim, oni su sudili samo da li da se deca vrate, a ne mene da optuže za otmicu. Tako su oni tamo sudili. Rekli su da smo bili duže od godinu dana, tamo bi se presudilo, obično ide starateljstvo majici. Ali, eto, bili smo dva meseca manje, tako kažu. Onda su i sina, kako se zove, psihologa ispitivao preko video poziva. On je rekao da bi radije da ostane sa majkom u Norveškoj. Rekli su, znači džabe su cimali dete da ga ispituju. Na kraju se on rasplakao i rekao, mama je rekla da će možda ići. Sam ja bila spremna, mislila sam da ću možda otići u zatvor. Kako se zove, i onda sam deci ispričala da to nije strašno, da će mama izaći, ja sam hrišćanka, tamo ću širiti evanđelje, da se ne boje deca. Tako da sam ih ja pripremila na sve to, ali kad su ih uzeli, nisam se nadala da ih nakon toga neću više vidjeti više od 2,5 godine. Mislila sam da će to rešiti nakon povratka. Na drugačiji način. Tako je. Kada ste se razdvojili od vašeg muža? Kada je uopšte ta priča počela? 2015. godine fizički, a papirološki, pošto to traje 2016. Znači, ovo traje, ali ovaj najgori deo... Po tom prvom razlazu vi ste izašli iz braka sa decom. Tada se nije... Ili ste... Znači, to je malo duža priča, kako se zove. Mi smo se upoznali u nekoj organizaciji koja se pravila da je crkva, ali nije crkva. Onda su njemu savjetovani da ima pravo da se razvede. Po svetom ima pravo da se razvede samo u slučaju preljuba. Znači, sekta. Ono čime se vi bavite u drugim emisijama. Što obično i rade, razvaju porodice, zadrže onog... Vođa sekte je takođe psihopata, oni se udružuju. Zadrže ono koji je, kako da kažem, koji će da ostane, koji će da dade desetak po Svetom pismu, materijalna dobit, kako se zove, Novi Horizonti, Radovan Bogdanović je bio vođa. Što se takođe prijavljivalo, zatvorili su odeljenje za sekte u Zemunu. Kažu, nisu našli, samo ako oni meni prijeti ili nešto, onda mogu da to prijavim. I to sam prijavljivala, a nakon toga smo otišli u Novešku, pa nisam propratila. Vi znate, u tih 10 meseci ste videli da je za podizanje deteta potrebno svašta. Stalna adresa, posao, redovni novčani prihodi, da mora da se održi kvalitet i u školovanju, van nastavne aktivnosti. Sin je išao u školu, završio ceo razred. Na šta u sudskim presudama stoji i na šta će je prepisano iz sudskih presuda da nije išao u školu. Iako smo mi snabdjeli presudu sudiji da je dete pohađalo napisanu na norveškom, na engleskom, prevedenu, ceo razred čak naučio jezik, bolje govori nego moja majka koja je tamo 20 godina sa tim boljim akcentom. Išao u školu, znači nije bio ni na kakav način zapušten. Znači, tamo ja sam malo opuštena, ja sam živjela u Americi 9 godina. Ako je dete malo tamo, da deca se penju po drveću ovdje. Znate, drugačija je kultura. Ako je to zapušteno, ako je dete tu nije. Sada deca, kad me pitate kako izgledaju, njima je vrh to što je ćerka ima pletenicu. Znači, nije dete samo fizički, a na primjer, sad su u nekoj bednoj odeći, kod mene bi bili u mnogo boljem duhovnom, psihičkom i fizičkom stanju. Jer moj živi u inostranstvu, brat i sestra, psihopata izvlači novac preko ovoga. Ja plaćam alimentaciju 20.000. A naravno, ne mogu da radim zbog svega, nego sam proglašena prvi stepen invaliditeta. Zatražila sam, zato što traje, Jovana, zato što depresija je duboka. Koncentracija, pamćenje, filolog sam, asistent vaspitača. Znači, mi smo uništeni na svaki način. A meni je to najmanje materijalno. Kako se zove? Evo, samo ovde primer. Gde ste zaposleni, Blažice? Te sekte, poruka od supruga davno. Zašto ja da se molim? Za materijalno. Znači, ne moli se za materijalno. Hrist nije umro za materijalno. Moli se za ovo. A ste vi sad zaposleni? Znači, upoznali smo se u sekti. To je jedan, ovako, da kažem, početak priče. A da li radite negde? Pa evo, sad trenutno sam na televiziji. Ne, nego da li ste zaposleni? Primam socijalnu pomoć, majka me pomaže. Kako da vam kažem, molim se. Da, za izdržavanje dvoje dece, vi sigurno sam da znate da je to... Kako da vam kažem, vernik sam, Bog se brine o meni.
Ne, ja potpuno razumem vernike, ali... Brat mi živi u inostranstvu, sestra mi živi u inostranstvu, majka mi živi u inostranstvu. Da, ali morate da imate... Zakoni postoje i imaju svoje razloge. Ja sam radila pre nego što su mi uzeli decu. Kad se ja viđam sa decom normalnom, ja sam super, ja mogu da radim. Što sam i rekla sudi, spremna sam da promenim, da se preselim u Zemun, da im ne bi menjala u školu, kao bivši muž što je promenio poslednog polugodišta, da on ne bi vozio iz Zemuna, a bio je motorizovan. I to su njemu dozvolili i mene okarakterisali kao negativno da sam ja suprotstavljala. Ali vi ste uspeli da se sukobite i sa devojkom koja je njihov trener? Ne trener, nego nova supruga njega, kultista ih je venčao. To je drugo. Ćerka od bivše kolegine. Vi znate da zakon traži to da li će vama da pomognu roditelji ili da li će sreća da vas prati ili kako vi to kažete da vam pomogne, Bog je jedno. Tri obroka, užina, sveske, bojice, mokre noge, prerasle patike, to je mnogo, mnogo više. Znam se to, deca su bila kod mene do pre 4 godine, znači do njene 4. godine i njegove 8. kod njega svaki drugi vikend. Znate zašto vas sad to pitam? Zato što sada kada bi preuzeli starateljstvo, vi morate da imate uslove za sve to. Ja imam uslove za sve to, imam svoj stan u Rooseveltovoj ulici, vodi se na mene. On je podstanar, kupio je taj stan sa novce moje majke, koji sam mu ja dala, misleći da će mu se posle pomiriti. On je uzeo kredit u Partizanskoj, pa posle izgubio jer nema blagoslov kad se nešto ukradeno. Nije imao struju, pa i onda seljakao decu, bili su kod tog vođe sekte na Voždovcu, kad ih je doveo, pa kod majke, pa laže o adresama, pa ne znam gde su mi deca, pa iznajmljivao stan u Makedonskoj koji mesec kad smo mi to prijavljivali sudu, pa sad ih je vratio opet u Partizansku. Jedno 4 selidbe za 2,5 godine. Ja imam svoj stan, znači materijalno uopšte, sama socijalna radnica na Zvezdari je rekla, nije to razlog. Nije to razlog. Da. Ali oni mogu da izvlače novac kroz ceo sistem, svako pomalo, jer znaju kolike su norveške plate. Tih sat vremena koliko se viđete sa decom, šta uspite porazgovarate sa njima? Prvo da kažem, prošli put smo se pomolili, pročitali predzadnji put nekoliko stihova iz Svetog pisma, na što me ovde nisu prekidali nekim čudom, čak je devojka koja je bila na zameni zasuzila. Na Zvezdari su mi to prekidali. Jedva sam se borila da im pročitam priču iz Dečje Biblije, jer izgleda, to sam pričala u Srbiji, Info, radnica bila neke druge vere, Bekrić ili ateista, pa je smeta, posle je preživela i videla je da je to dobro. Ali nisam smela se pomolim. A nemate, zar ne koristite tih sat vremena? Pričamo malo, donesem im mužinu, sve pomalo. Ali Jovana, za sat vremena, njih je 2 dece. U maloj kancelariji ja ne mogu, a i ne mogu, kažem, da pitam sve, jer se sve okarakteriše. Kako ja da znam da li meni neko zlostavlja decu, osim ako pitam jednostavno direktno da vas neko dira? Oni to karakterišu kao negativno. Oni misle, on onda prijavljuje, mama ih pita, vodi ga u razvojno savjetovalište da kaže da njima to smeta. A kome smeta deci da ih pitate, pre su se radovali, kažu sve okej, nastave da se igraju deca, da to nisu znaci zlostavljanja kad im smeta da odgovore na to. Zašto ne kaže jednostavno ne? Super smo, mama. A šta oni vas pitaju? Zašto njima to smeta? Šta deca vas pitaju? Sigurno sam da... Deca mene ništa ne pitaju. Mi ne stignemo do toga. Ponekad igramo igrice, ponesem nekad društvenu igru, nekad video igru na telefonu sad u zadnje vreme. Pokušam da budem što prirodnija moguće. Dok me one neprestano prekidaju, moram da se borim sa njima. Mislim, to je antihristna organizacija ujedno. To mi oduzme vreme od tog sat vremena, pravo da vam kažem, sa deca i njima. Ne daju mi da pričam o mojim sumnjama o zlostavljanju deca, da je sve ovo loše, znači da se ne spominje to, iako će sin da napuni 12 godina, ja sam jednom pokušala da mu objasnim posledice toga, jer mu je otac pre toga pokazivao tužbu i ono što ne treba deci sa svoje strane. Oni imaju vremena da im pune glavu non stop i peru mozak, a ja ne mogu za tih sat vremena da se odbranim, da kažem i da deca ne veruju u laži i obmane, da ne veruju u ružno svoje majci, da se ne boje da dođu ako treba, jer je odluka zla i nepravedna. Njih 4, tim veštaka, imam u telefonu iz Palmotićeve ulice. Znači, sahranili su nas sa tom kontradiktornošću u istoj rečenici. Tako da što je gospođa rekla, možda radi za Centar za socijalni rad ili tako nešto, da je veštačenje rešenje ili nije došla do ovog koraka još. Eto, desi se da veštačenje također ne bude rešenje. Plaćeno 80.000 od strane moje majke preko suda kao neutralni veštaci. Jasno. Znate što mi nije jasno kod vas, Danice? Vi ste iz malog mesta, ali tako? U kom mestu živite? Ja sam živjela u Veterniku, međutim kuća je spaljena pre 3 godine. Kako mi ste spaljene? Šta se desilo? Pa tako, malo je to kompleksno. Radi se o tome da su narkomani se tu našli i spaljili mi kuću. Jeste vi tužili, jeste dobili osiguranje, odštetu za to? Ne, ništa nisam, zato što nije kuća bila osigurana, nisam dobila ništa.
kuća je u stvari smetala ljudima koji su ilegalno na mojoj adresi i hteli su da im prodam za garsonjeru koja nije legalizovana. Vi ste otišli u drugo takođe malo mesto, je li tako? Da, u Despotovo, moje rodno mesto. Kako se zove mesto? Despotovo. I vas je iselila vaša rođena sestra, je li tako? Tako je. Sad mi recite, kako se desilo to da vi završite u parku na ulici? To su mala mesta gde imate puno prijatelja, puno rođaka. Je li moguće da niko nije pozvao, ponudio da se negde smestite? Nije niko smeo da se osudi, jer je, kažem, kompleksno je sve to. Ljudi su opasni. Ti ljudi koji su navodno kupili kuću su vrlo opasni. I ko je taj koji je vas konkretno izbacio? Niko nije hteo. Tri puta su pokušavali od pre nove godine. Dva pokušaja su im bila bezuspešna, s tim što su drugi pokušaj bilo sečenje lanca i obijanje i ulaženje u kuću gde sam se ja oblačila, bila sam maltene polugola. Sačekali su i njih 20-oro je vršilo pritisak na mene. Ja sam uzela svesku i jaloku, molila da mi se svako ponovo predstavi. To je bila policija. Oni su navodno nisu hteli da se mešaju. Jeste pitali vašu sestru? Imate sestru, ona je to uradila. Jeste pitali? Ne, uopšte nemam kontakt sa njome. Ona to sve radi preko advokata. I navodno je napravljena licitacija na koju ja nisam ni pozvana, ni obaveštena. I rečeno mi je, kada je došla policija, prijavila sam, stalno su mi lupali na prozore, vrata, plašili me, hteli da me, razumete, da se ja predam i da odem iz kuće. Međutim, ja nemam gde i želim da zadržim porodičnu kuću, jer to je nasleđe. A morate da se branite praktično sa ulice? Mi smo majci dali plod do uživanja s tim da sestra i ja delimo popola imovinu posle njene smrti. Jasno. Oprostit ćete sad ovako. Prvo da vam objasnim. Ovi ljudi ovde u studiju, redakcija emisije Posteručka prima nevjerovatan broj poruka u kojima ljudi, prosečni građani Srbije, traže razne vrste pomoći. Dva puta mesečno, otprilike, mi odvojimo ceo jedan termin u kom pokušavamo da pomognemo preko narodnog poslanika, Uglješe Grgura, najviše, i udruženja Naša Drina, koje je izašlo u susret, ali za neke druge probleme do sada, koje može da reši. Pokušavamo da im pomognemo da reši svoje probleme. Ovo je jedna emisija, verujte, to što je njih sada četvoro u studiju, je neverovatno malo u odnosu na broj ljudi koji pišu sa istim problemom. Nemogućnost viđanja rođene dece, najčešće očeva, bit ću iskrena. Odvođenje preko granice dece od strane jednog roditelja, iseljavanje od strane sobstvene porodice je neverovatno čest problem u Srbiji. Očigledno je vrlo učestao problem u Srbiji da prilikom razvoda sledi i zabrana viđanja dece jednog od roditelja. Da li u tom momentu ili neposredno kasnije, i ispostavi se u velikoj većini slučajeva da je u pitanju neslaganje među roditeljima. Jedini koji tu ispošta je dete. Mi imamo zakone i ti zakoni su prilično precizni, ali ne predviđaju ovakve situacije. Posebno kada krene to da jedan drugoga blate do beskraja, a pritom niko ne želi, evo Aleksandar je možda izuzetak, ne želi da preuzme decu. Da on bude taj koji neće spavati, neće ići na posao, neće. Tu se gubi privatnost, gubi se lični, intimni život, gubi se mnogo toga kad si samohrana. Tačno. Tačno. To je gorući problem, veliki problem u Srbiji. Taj, kod razvoda, kod te dece. Imao sam slučaj, juče me zvala jedna žena. Nije bitno. Njoj je pripalo starateljstvo. Žena je intelektualka, ima sve uslove za dete. Dete ima, tada je imalo godinu dana, je prošlo vremena od kada se to desilo. Godinu dana otac je oteo dete. Dete je kod oca, iako je kod majke starateljstvo, ima sve uslove, žena je lekar i šta ti ja znam. I sad on neće, on je oteo dete, zabrani, dete uči da je protiv majke, znači ne može majka nikako da dođe kod deteta. I sad je on tužio i traži starateljstvo. Majka koja ima starateljstvo godinu dana nije videla dete. Mislim, luda kuća, bezbroj je takvih primjera. Bezbroj takvih primjera je.
Tu Centar za socijalni rad isto ima ogromne propuste, kao što i mnogo puta i Centar za socijalni rad dovode u zabludu. Imamo te dve priče, imamo i tog porodičnog nasilja koji se prijavljuje lažno da bi se ostvarili neki ciljevi. A što vi rekoste, deca tu ispaštaju. I na kraju je borba za tu decu i tu deca moraju na neki način da se ostavi taj negativan trag u njihovom razvoju, kad je stalno neka borba, prepucavanje, uči se da jedan roditelj uči dete, da ne gleda drugog roditelja. Mislim što je strašno. Ovdje imamo gdje majka deteta daje ocu deteta za auto da daće dete. Mislim, to je nešto strašno. Zar nije dovoljno? To je dovoljno, naravno. Samo da, to je za dete, trgovina. Trgovina, da. Dajem nešto da dobijem nešto, ali to nije trgovina. Znači, trguje se decom na razne načine. Pa istina je, trguje se decom na razne načine. Imamo tačno. Postoje neki predlozi da se poveća broj zaposlenih u Centru za socijalno. Pa to ne bi bilo loše da se tačno to sve prati, da se ta prati procedura od policije ako se prijavi porodično nasilje, pa do Centra za socijalni rad, pa onda od centra da se opet vrati u policiju, policija na tužilaštvo. Mora neku hronologiju da to ima i da se to prati. Mislim, to je ogroman posao. Mnogo je slučajeva, ogroman je posao i tih radnika za centar. Ali možda bi rešilo. Oni kažu da je najveći problem manjak radnika. Pa ja verujem da jeste. Ali treba povećati, da. Ali pričat ćemo kasnije i o tome da i oni moraju da prođu neku strožu selekciju pri zapošljavanju. Moraju obuku da prođu, da. Jer tu su najveće pritužbe. I bezbednosnu proveru dodao bih da moraju da prođu radnici Centra za socijalni rad. U pravu ste. Ajmo da uključimo gledalca pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Pa ništa, okej. Mislim, ono, rekli su mi da se uključim i da kažem moju stranu priče. Ja sam Goran Đorđević, otac od Teja i Une. Ja nisam ni znao da će ona, mislim, ono, ići na televiziju, ali okej. Cijela poenta priče je da Blažica ima psihičke probleme, da je dobila i od Laze Lazarevića nalaz, ima neke dijagnoze i prosto mora da pije lekove, što ja verujem da ona ne radi, zato što se vidi sve to po njenom ponašanju. Ona decu viđa u Centru za socijalni rad, jedan sat nedeljno, i tako je viđala i decu ranije, pa su joj dozvolili da decu viđa svaku drugu vikenda i svaku drugu četvrtka, međutim ona je pravila probleme i oni su morali da prosto opet prate na centar. Trenutna situacija je također loša, zato što i ona u tih sat vremena koje provodi u centru ne provede kvalitetno sa decom, nego priča deci svašta protiv mene i moje supruge. Nekad je sankcionišu radnice centra, nekad ne. Mislim, meni to sve deca ispričaju. Tako da je trenutna situacija vezana za nju i njen odnos sa djecom jako loša. Tako da cijela kronologija naše priče je jako obimna. Mi smo se pre 7 godina rastali. Ja sam tražio starateljstvo na djecom. Išli smo na veštačenje. Onda su veštaci rekli da sin bude sa mnom, a ćerkica, pošto je tek bila beba, da bude sa njom. I to je tako trajalo neko vreme, da bi onda sud meni dodelio starateljstvo nad oba deteta, zato što ona prosto se nije na najbolji način brinula o deci. I u jednom momentu, kad su deca već bila kod mene, kada je postojala sudska presuda, ona je, kada su deca bila taj vikend kod nje, zadržala decu i posle par dana ih je odvela kod majke u Oslo, u Norvešku. Znači, ona je otela, aj tako da kažem, decu. Iako sam ja imao, mislim, sudsko rešenje da deca žive sa mnom, i ja sam onda jedva uspeo posle godinu dana i Haške konvencije i tako dalje, Ministarstva pravde, da vratim decu, i preko Norveškog suda, znači, tri suda smo prošli, osnovni, viši i vrhovni. Znači, to je trajalo sve godinu dana i ja sam uspeo na kraju, usled korone, decu
da vratim. Već je skoro tri godine su sa mnom. Moram da vas pitam. Dakle, ona prvo dala nam je na uvid neki jedan od dokumenta gde piše da i vi imate dijagnozu, da je pomenuta reč psihopatija. Hoćete nam reći sa tog veštačenja da li je taj papir validan? To je bilo zadnje veštačenje gde sam bio i ja, gde je bila i ona, gde su bila i deca. Mislim, ona mene naziva psihopatom, ja nisam psihopata. To što piše za mene, to bi svakome našli, znači nešto bi svakome našli. Znači to piše neki, ne znam, ja se ne razumem u to, ali neki kao nešto iz detinjstva, nemam pojma, ali ništa što mene ne stavlja u situaciju da budem podoban. Diskredituje, da, kao roditelj. Da, tako je. Čak što više u ovih zadnjih 7 godina, koliko traju, mislim, sve to, cijela ta situacija i suđenja, jasno se vidi iz svih izveštaja i veštaka i centra Zvezdara i centra za socijalni rad Zemun i svih relevantnih institucija da sam ja i više nego podoban roditelj. Znači, to piše jasno, ako imate papir za veštačenje, to piše jasno. Znači, ona se uhvatila toga gde piše to da sam ja... Ali gledajte, morate da razumete, oduzeti majci pravo da viđe svoju decu je, ja mislim, krajnja instanca svih zakona, ne samo srpskih i ne samo ovozemaljskih. Dobro. Zaista mislite da za vašu decu nije dobro da provode vreme sa majkom? Evo, ovako. Da je Blažica psihički dobro. Ona, znači, ima i psihozu i neku trajnu depresiju. Mislim, svašta piše u njenim nalazima, razumete? I ja bi bio kao otac najsrećniji da moja deca mogu mirno da provode vreme sa svojom majkom. Znači, ja nemam apsolutno ništa protiv toga da ona viđe decu. Međutim, problem je što ona traumira decu. Šta je to? Koji je to događaj koji je njen sa decom, koji je vas opredelio da je bolje da ona njih ne viđe? Je li ona njih povredila? Samo da vam nešto objasnim. Znači, ja nisam sud. Znači, ja sam... Ja i ne razgovaram sa vama kao sa sudom. Ovo nije sudnica. Nemojte da mislite da sad vas neko istražuje. Ne, ali ja vam kažem, znači, i sve što je sud donosio odluke, sve to ima nekog smisla, razumete? Znači, kada biste pogledali sada sve izveštaje, ja decu vodim, prvo sin muca. Znači, vodim ga kod logopeda. Također u sklopu tu gde je logoped ima i psiholog, to se zove razvojno savjetovalište. Znam, to je pri domovima zdravlja. Gotovo sina. Decu vodim tamo, znači deca su istraumirana. Postoje izveštaji. Čime su istraumirani? Koje su deca pričala šta se dešavalo, znači ne ja nego deca. I ona svaki put, evo, na primjer, zadnji put sad u sredu, pošto svake srede viđa decu, ona je sad zadnji put opet decu trovala protiv mene i moje supruge pre nekih 10 dana. Eto, samo da vam kažem par nekih događaja. Možda pre nekih 10 dana je zvala sina, pošto sam ja dopustio da ona zove, bez obzira što i preko telefona pravi probleme, ali ajde, zbog dece sam se nadao da će se osmiriti i tako dalje. Ona piše poruke, mislim, u 2-3 ujutro sinu, po 10-15-20 poruka. Onda je, zadnji put ga je zvala, pitala ga da li je sam, on je rekao da jeste i ona ga je terala da on uzme svoju sestru i da bez mog znanja ode kod nje, što prosto nema pravo, mislim, zato što ona vidi decu u kontrolisanim uslovima. Znači, sve to što postoji nije bez veze. Znači, ja bi bio najsrećniji, opet da se vratim. Znam, razumela sam vas to. Zaista psihički dobro i da ona može kvalitetno da provodi vreme sa svojim decom. Ona nije u stanju ni tih sat vremena koje provodi u centru da provede kvalitetno. Ona se bavi sa mnom i mojom suprugom i glupostima koje priča deci. Evo, to bi i deca mogla da vam potvrde. Znači, njima je jako traumatično i tih sat vremena. Tako da ja ne znam šta je u cijeloj priči rešenje, zato što mi je krivo da s jedne strane da deca svoju majku ne viđaju, ali ako će to da ugrožava njihovo zdravlje, i ako će deca biti istraumirana
onda bolje i da je neviđenje. Razumem, naravno. Hoćete mi samo reći, Blažica je pomenula u jednom momentu da ste se vas dvoje upoznali u sekti. I ona je to postavila kao jedan od strahova zbog čega nije idealno rješenje da deca budu sa vama. Mislim, prvo, ljudi u Srbiji ne znaju šta je sekta. Mislim, sekta ne može da bude protestantska hrišćanska zajednica. Znači, okej, ja nisam pravoslavac, ja sam protestant, kao i pola Amerike, recimo. To su protestanti, tako sam ja protestant i to je prosto moje opredeljenje. Organizacija u kojoj ste vi... U protestantskoj crkvi sam ja upozna Blažica. I Blažica je bila srećna sa mnom u braku, dok nije počela... Nisam bila srećna s tobom u braku. ...da me maltretira prvo psihički i to je onda... Bio sam zavistan od pornografije. Ja sam tebe maltretirala ili ti mene? Gledajte, to što ste vi pripadnik Novih Horizonata, je li taj segment... Ja nisam, mislim, ja prvo mislim, ta crkva više ne postoji. Mislim, ta crkva ne postoji već skoro 10 godina. Ali je razumljiv je strah majke. A crkva u kojoj smo zajedno išli, išli smo zajedno tamo i njoj tamo ništa nije falilo. Ona sad priča gluposti i to je to. Ja ne znam šta bi drugo... Kao majka, ako izrazi taj strah od Novih Horizonata i da deca budu u blizini takve organizacije koja je javno osuđena, onda razumete i taj... A kažete mi, kakve veze ima sad Novih Horizont, crkva koja je postojala pre skoro 10 godina, sa njom i sa decom? Ja vam pričam o realnim situacijama koje se dešavaju sada, znači, 27 dana, 10 dana. Zato što su to oni savjetovali peru ti mozak, a sad ti deci pereš mozak lažnim naukom, zato ima veze, to je početak priče. Pokušavam da budem racionalna, ali ukoliko ste vi bili pripadnik te organizacije, ona jeste okarakterisana kao sekta i ima snažan uticaj na život ljudi. A čekajte, samo mi kažete na osnovu čega vi možete da kažete da je neka crkva sekta, mislim, ne razumem ono... Pa to nije na meni, to je privedenje i vođa, koliko se sećam, a nisam, ne sećam se baš najbolje, ali koliko se sećam, privedenje i uhapšenje vođa te organizacije, ja neću nazvati crkva, ali privedenje i vođa i naravno se žena boji da je deca budu... Odakle vama, čekajte, ajde, mole vas, znači sad stvarno pričate gluposti, odakle vama informacija da je vođa priveden? Ne sećam se ja najbolje, ali se sećam skandala vezanih za Nove Horizonte. Znači, apsolutno neistina. Molim vas, dajte mi dokaz. 30 do 50 ljudi može da svedoči da je to sekta. 30 do 50 ljudi koji su pobegli od njega, osim tebe, može da svedoči da je to sekta. Kao i tvoj bivši šef. Kao i tvoj bivši šef da ste pokušali narkomanu da oduzmete stan u tom narkotičkom stanju. Da prepiše na vaše ime. Mnogo ljudi može da svedoči da je to sekta. Ceo grad zna. Eto, reakcija hrišćanina. Da si hrišćanin, ne bi si smevao, to je greh. Ja ću prekinuti vezu. Ako želite da pričate sa mnom, ja sa Blažicom ne želim da pričam. To je problem. Znači šta, ovde ništa nije... Da, nemojte pomisliti da je bilo šta pod moranjem. Naravno, imate potpuno slobodu da procenite sami kada treba da prekinete vezu. Ne, ja s jedne strane ne želim da prekinem vezu, ali sa druge strane, ja želim sa vama da razgovaram, samo mi niste vaše ime rekli. Ja sam Jovana. Jovana, okej. Jovana, znači vi ste urednik emisije i vi možete da mi... Postavite pitanje. Ja ću vam na svako pitanje odgovoriti, ali sa Blažicom ne želim da razgovaram. Onda je pitanje jasno. Da li deca traže da vide majku? Ne. Sin ne želi da je viđa, ali eto kao ono mora. Pošto je majka prosto, a ćerkica želi, ali ono, ima traume prosto. Ona je mala, još uvek ima 8 godina i svata ona, mislim, vidi, ona kaže mama je bolesna. Pošto ja ne znam kako deci da objasnim njeno ponašanje i onda kažem deci da je majka bolesna i da ona prosto treba da pije lekove. A ovo izveštaj da sam zdrava, iz prošlog meseca. Dobro. Potvrđuje tvoju psihopatiju da ti lažiš čim zimaš. Ne želi da razgovara i nije u obavezi da razgovara sa vama dok je na vezi. Meni samo ostaje da vam se zahvalim, objasnili ste nam situaciju iz vašeg ugla.
Ovaj cilj ove emisije nije ni vaš, ni njen problem. Cilj je samo da vidimo, jel, da ako može da se pomogne nekako oko te dece, izbjegavat ćemo, ja nisam insistirala na tome da se ne pominju ni ime dece, nisam ni Sari tražila za bebu da se kaže ime deteta Aleksandru najmanje. Ovo nije emisija gde se deca na taj način provlaču, već da se proceni šta je najbolje za njih. Vama beskrajno hvala što ste se javili u ovom emisiju. Ništa, eto, ako imate neka dodatna pitanja, mislim, ja mislim da je situacija jasna. Ne bežim, ali samo ću reći još jednu stvar. Slobodno. Znači, prosto svi papiri, svi dokumenti, svi izveštaji jasno govore da sam ja i više nego podoban na sebe nego deci. I deci su i odlični učenici, idu na košarku, idu na more, idu na kampove. Znači, supruga i ja se i više nego dobro brinemo o njima. Jedino čime se to bavimo, to je njihovim traumama koje im Blažica nanosi. Eto, to je ono sve što imam, ajde da kažem, zadnje da kažem. Kažem opet, ako imate još neka pitanja, molim vas da me pozovete, jer ne možete da vjerujete Blažici, mislim, svaku riječ koju ona kaže, zato što je njeno ponašanje irelevantno, razumete? Znači, ona nije... ne pije lekove koje treba da pije, neka vam pokaže papir gdje su joj iz Laze Lazarevića, gdje je bila hospitalizowana mjesec dana. A gledajte, gospodine, znate šta je problem? Šta ti je uzimaš? Problem je to što antidepresive uzima ogroman broj ljudi u Srbiji i sedative uzima ogroman broj ljudi u Srbiji, ali ih to ne čini lošim roditeljima. Ali ajde... Ne kažem ja to, ali ona ima dijagnoze gdje se piju ozbiljni lekovi. Znači, nemam dijagnoze. Ja ne znam što je vama ona čitala, ali ona ima ozbiljnije dijagnoze, S dijagnoza. Ako znate šta je to, to za te dijagnoze nisu baš antidepresivi. Ali dobro, ok, neću dalje da ulazim u sve to. Rekao sam šta imam, opet kažem, ako vam trebaju bilo kakva dodatna pitanja, ja sam tu, možete slobodno da mi... Da me zovete, da mi pišete ili šta god, ja sam spreman da prosto odgovorim, ali ne vidim smisao prosto da ona dolazi tu i da priča, mislim, sve i svašta. Gledajte, to je majka, ona je, kako god vi to gledate, vi ste direktno uključeni u tu priču, ali i ona i Sara su majke koje se bore da viđaju svoju decu, to je najosjetljivija kategorija u Srbiji. Vi, ako osjetite potrebu da se uključite još jednom, pustite poruku, bit ćete uključeni. Hvala vam puno što ste se javili, time ste dosta toga rekli o sebi. Dobro, ok. I hvala vam od srca, time ste u stvari mnogo rekli. Ništa, Jovana, hvala i vama, eto, prijatno i sve najbolje. Također, sve najbolje, pre svega deci, a onda i vama. Evo, čuli ste Blažice, nije želeo da razgovara sa vama, ali kogod je u Srbiji ovo slušao, nisam sigurna da je doneo ocenu da ovaj čovjek nije sposoban da vodi računa o deci. Za psihopate je karakteristično da lažu, a kamoli obmanjuju. Zašto je on predao decu sudu da odlučuje o tome? Laže decu da sudija tako kaže, socijalne radnice tako kažu, to i njegova majka govori deci. Zašto on ne da fizički decu laže, tako je sudija presudila, tako priča deci? Izvinite, kad se roditelji dogovore, tu nema suda ni socijalnog. Tako da je to dokaz da je upravo slagao. Veštačenje je kontradiktorno, gospodine Grgur, kao što sam vam rekla, a to je na papiru. On ne spominje svoju akutna psihoza, što sam ja završila u Lazi kad sam išla da prijavim da ne znam adresu svoje dece, jer su mi policajci zvali. Zato ste mi rekli. To je akutna psihoza koja prolazi za dve nedelje do dva meseca. Sami veštaci su mi to rekli na veštačenju nakon toga. I to je prilično... Depresija decu su mi uzeli. A psihopatija, zna se šta je psihopatija, ima na internetu informacija. Nedostatak empatije, potpuni nedostatak savesti, inače ne bi to radio deci i meni. On treba da kaže šta on uzima i šta on pije, što ne treba. Čujemo po načinu govora, kako se zove, koliko je on stabilan. Dobro, to je slobodna procena. Ali ovo što ste rekli, da. Pa ovo je opšte znanje na internetu. Depresija, da, ali depresija je nešto što mnogi u Srbiji imaju, a da su u mnogo lakšim životnim situacijama. Ista stvar je i za psihoze u stanjima takvog stresa. Akutna je psihoza, dijagnoza. To imam ja u telefonu. Čudo da nisam ponela taj papir, mogu da pokažem. Čovek po govoru ne bi se ništa osjetilo. Sasvim razumno
priča... Što je veoma karakteristično za psihopate, ima ih među predsednicima, doktorima, psihijatrima. Oni koji su uspešniji intelektualno, oni su na visokim pozicijama. Kada ih imate da vode državu, onda se dešavaju stvari kao što su ratovi i tako dalje. To je opšte poznato za psihopate. Pa dobro, vidite, na globalnom nivou, da mogu da odglume, da mogu da privuku, da njih neko voli i tako, na primjer, između ostalog desomanja. Dobro, narodi se to zove manipulator najčešće. Tako je, manipulacija. Dobro, ali ne vidim da iz njegovih... njegove priče, ne vidim da nešto fali deci. Ali on nema saosećajnosti prema njima. Deca su trofeji, vidite da priča uspeh u školi. Ima dece koje imaju sve petice koje se kasnije drugiraju. A ne možete tako da kažete. Mogu tako da kažem. Je li to najvažnije u životu? Gde je duhovni život? On pominje suprugu. To nije supruga, to se zove preljub. Zato je to sekta, jer ga je taj Radovan savjetovao, evo sad on hoće dokaz da je to sekta. Ja sam vam dala jedan primjer van kamera, sad kažem pred kamerama, da može da se razvede. Ima nekih razloga u Starom zavetu, znači manipulacija, a Isus je rekao, samo u slučaju preljuba je razvod dozvoljen. On je njega poslušao, on je mene tužio, a on je bio zavisan od pornografije sve vreme, od tuda konflikt je, od tuda sinu mucanje. On se žali, ja mogu da istraumiram decu za sat vremena nedeljno i godinu dana neviđenja, više nego on svaki dan. Ja pričam o njemu loše za sat vremena nedeljno. Šta mislite da najbolje za vašu decu? On puni glavu deci, njegova majka i ta devojka non stop. Zato sin to ne može da sluša od mene. Šta je najbolje za vašu decu? Da budu sa majkom, da budu bar pola nedelje sa majkom, to sam napisala, onda ću se smiriti i da se normalno čujemo. Ja njemu nisam branila da viđa decu. Čak sam ga kritikovala, sin je jednom zaplakao kad je hteo da ostane duže kod njega, bio je svaki drugi vikend. On je rekao, stresno mu je da ih uzima kad mu je bilo dodeljeno da ih viđe po par sati i sredom i ponedeljkom, tako je bilo određeno. Kad sam ja zatražila veću alimentaciju Jovana, 12 dana posle toga je on tražio starateljstvo. Koji je tu motiv? Šta sudi, nije jasno. Pa i treba da vam daju decu da viđate kod vas kući. Naravno, apsolutno. Ono što ste pominjali, zašto nju neko da nadzire? Zašto neko sa strane bolje zna od majke šta je dobro za nju? Neko mu je antikristan, tako će da je šteti. Onda se to vrti ono što se vadi na to. Kako bi on, u kakvom bi on odnosu bio za tih sat vremena sa decom i pričao i ne traumirao ih, da je majka, on nema empatiju ni prema kome, a kamoli prema majci po njegovoj dijagnozi, da se stavi na moje mesto, možda ne bi bio živ, razumete, neki počine samo ubistvo u tim situacijama, neki ubiju neke druge, bili su slučajevi ispred centara za socijalni rad. Znači, čista manipulacija, simptomi psihopatije, ovo što ste čuli. Vi ste pristali i na nadzor. Evo dokaze, izvinite. Pa dobro, to bi bilo normalno, da ga globit ću, da. Ne, ona traži da bude nadzirite, ali me ne razdvajajte. Naravno, ne treba da razdvajite. Međutim, ja ne znam uopšte kako da okarakterišem ovakve postupke. Ja ne znam, jeste vi se savjetovali sa nekim, odakle vi uopšte da krenete? Jesam i u suštini, pa ono što dobijam kao savete je da pustim socijalni rad, da oni obavljaju svoje te neke ispitivanja mene, mislim. Nemoj da ih pustiš. Ja ne vidim kad bi se to završilo, ja ne vidim koliko ono vremensko ograničenje uopšte imaju da sprovode takve mere. Nemaju. I u ostalom nemaju nikakav konkretan valjani razlog zašto to rade. Da bi oni eventualno kad zaključe da ja stvarno jesam majka, onda meni dozvolili da ja vidim dete. A ste pomislili, Sara, sada govorimo o svim mogućim načinima, nemojte pogrešno me shvatite, ali da ste uključili oca biološkog u to, možda bi vam borba bila brža, kraća, da se to dete vrati? Pa dobro, vidite, otac ne želi da učestvuje u tome. Ni da pomogne. Niti, samo da pomogne da se beba vrati, ne mora ništa. Taj čovjek ne može da pomogne, on može samo da... Doviđenje, dobro. Znači, jasno. Ne želim ga uopšte u životu. Neće biti lakše da se on uključi i to je kraj priče, jasno. Da, i valjda imam pravo na to. Drugo, majka... Naravno da imate pravo. Po prirodnom pravu, majka deteta je žena koja ga je rodila. Znači, samo treba se dokaže da sam ga ja rodila. Oni to ne dozvoljavaju. Ja navodno ne mogu ni da tražim sudu da ustanovi DNK dok socijalni centar ne proceni da sam ja podobna. I onda šta će oni da zavedu dete kao majka nepoznata, a majka je poznata. Mislim, potpuno jedan proces koji se vrti u krug da ja tu... Apsolutno mi je svako pravo dok... I ne nazire se kraj. Nema nikakvih rokova, nema nikakvih... Umeđu vremenu, kad oni vas pratili, vi njih pitate gde je dete kad ga vraćate. Pa da, oni ne žele uopšte da stupaju sa mnom u komunikaciju kao da ja imam neko pravo. Dakle, ja sam u procesu njihovog ispitivanja do ne zna se do kada.
dok oni ne procene da je sve u redu. U tom procesu šta oni vas ispituju? Koji su to razgovori da oni... Ispituju me oko trudnoće, oko porođaja, znači ta pitanja idu u i oko oca, da. Sumnjaju da li je dete vaše, je li tako? Da. I šta njih briga kakva je njena trudnoća bila? Odakle državi pravo da se meša? Majka je svetinja. Zato što nije išla... Hrist se rodio u štali, izvinite. Pa dobro, ali sada je 2023. Bog ima veze sa svim, da smo hrišćani, ne bi bilo potrebe za ovu emisiju. Dete rođeno 2023. deo je sistema, deo je jedne države. Treba da krene u školu, u vrtiću. A zapravo nije deo države, pošto su oni ti koji su odbili da mu napravi izvod iz matične knjige, iako sam ja podnela sve što treba. To ste upravo. Znači, oni su donekad su morali da zavedu da je to dete rođeno. Pa onda da ispituju uslove u kojima živi. Zašto bi se odlazila u državne institucije da proveriš? Između ostalog, suradnika. Pa prvo ovako. Imam svo pravo da vodim trudnoću kako ja smatram. I majka i dete uživaju posebnu zaštitu države. I tako da, i majka bira kako će da se porodi, kako će da vodi trudnoću i sve tako dalje. A zašto si se odlučila da izbjegneš? Ja sam se na svoja prava oslonila zbog iskustava koja sam čula sa raznih strana od drugih žena koje su išle da se porađaju u bolnici. Tako da nisam ja ni imala vremena da odlučim da li ću da zovem bolnicu, jer to je bukvalno sat vremena trajalo sve da ću usred porođaja. Ali u celoj trudnoći, ipak si 8,5 mjeseci bila trudna, da ne odeš bar, ne znam, mi idemo da vidimo da li napreduje i onda u jednom momentu čak tražimo da nam kažu napredi koji je pol. Ne kažem da je to normalno i ne kažem da tako treba. Takođe sam čula iskustva žena koje su doktori ubeđivali da unište plod jer može da postoji neki deformitet ili tako nešto. Ja nisam htela da me iko ubeđuje da uništim plod, niti da me neko prisiljava na neke zahvate koji su, ja smatram, nemoralnima, smatram svaki život svet. I svaki bih život sačuvala i čuvala i mnogima sam životinjama pomogla koje su bile defektne i porađala mnoge životinje i svačega sam se nagledala i pomagala sam. Jesi iz Beograda? Jesam. Mislim, meni je kuća bila u Mladenovcu, sada je ta kuća prodata i prodata je usred moje trudnoće, tako da nisam stigla da prebacim adresu. Iznajmila sam stan da bih bila na sigurnom, čistom, u svim uslovima za dete. Porođaj je prošao savršeno. Nisam zamislila da može toliko savršeno da prođe. Da li si svesno htjela da se porodiš kući ili se tako desilo? Ja sam htjela da pozovem makar babicu, da eventualno imam to, ali prosto niko nije mogao da stigne u tom kratkom roku. Porođaj je već krenuo, ja sam jednostavno osjećala da je sve u redu. Nikakvu upalu u telu nisam imala ni u toku trudnoće, ni u toku porođaja. Osjećala sam da sve ide svojim tokom i sve se i desilo apsolutno savršeno. Sara i hrabra, heroj na kraju. Ispred ih to jest heroj. Ja sam išla tim principom da zaštitim i sebe i dete od bilo kakvih preteranih spoljnih faktora, što smatram i prirodnim i običajnim pravom da dete bude. Znači ima to 40 dana gde dete ne bi trebalo da bude, ni majka, gde su roviti, ne treba da budu izloženi bilo kakvim suvišnim spoljnim faktorima i išla sam tom linijom da štitim, da gledam najbolje interese i deteta i sebe. I tu povezanost da održim što je bolje moguće. I si uspela da dojiš? Dojila sam nekoliko, znači tih prvih nedelju dana. Prilike mleko je stalo, onda sam prešla na tu... Dobro, na dohranu. Na dohranu. Htela sam da pitam koliko je šteta sad prije odvajanju deteta. To je traumatično i u tom smislu. Ja iskreno i ja ne znam kolika je šteta. Ja bih možda još uvek mogla da imam mleko. Nekim majkama se i vrati, mlek stane pa se vrati. Sad ne znam, ali u krajnjem slučaju mnoga deca odrastaju na dohrani. Ne, ne, ne kažem, ni to nije o glavu. Dakle, ništa ne fali ni deci na dohrani. Ali ono što je glavna šteta, znači postoje psihološke istraživanje rađena na majmunima, gde oni biraju, oni do smrti, ali majmunčići biraju ne hranu, nego toplotu majke. Znači, bukvalno su u stanju da odbijaju hranu, samo da bi bili, kada im se stave pre taj izbor, hrana ili majka, oni odabiraju toplotu majčinu. Zbog ljudi, odvedite ovu majku kod tog deteta, ja ne znam šta je s vama, pa ih nadzirite sve zajedno. Jeste. Ja ovo ne mogu da... Ovo je jedna od najtežih priča. Dakle, bez ikakvog realnog odnosa nisi naudila, nisi zanemarila, nisi... Da jesi, da imaš papir, da jesi ti, ja sigurno ne bi razgovarala. Vratno ne bi bila ni gost. Ali da postoji bilo koji dokaz o zanemarivanju deteta, sve bi razumela. Da su vas obe pokupili i posmatrali, i to bi razumela. Da su na svaki dan u kući da vas posmatraju, to bi možda i pozdravila. Ali da vas razdvoje... Da. Da, strašno.
je monstruozno. Ja se bojim. Pritom u periodu kada se razvija i majčinski instinkt, ovo što ste vi rekli za vašu suprugu, da je htjela, ne znam, iz besa da legne na stomak, da ostavi dete, da neće da ga hrani noću i tako dalje, toga sam se nagledala, to prođe i vrati se na nešto, stane na noge. Ali u tom procesu kada stvari staju na noge, da te neko razdvoji fizički, je nenadoknadivo. Točno. Nenadoknadivo. Točno. Poravnaće, Bog sve to. Nisam ja ta koja ću da isterujem bilo kakvu pravdu, niti želim da ulazim u rat sa sistemom. Ja sam vrlo svesna da ja možda nekome služim za primer ovde, da se, da kažem, na neki način javno stavi do znanja šta može da sledi u budućnosti nekim drugim majkama možda koje pokušaju da, kako mi je rečeno, zaobiđu sistem. Ne znam da li je to osveta sistema, možda zbog nekog mog aktivizma, izlaganja nekih istina, borbe za pravo izbora. U svakom slučaju... Ne, to je jedno. To je jedno i to bi razgovarali možda u nekoj drugoj emisiji. Ali da te odvoje od bebe od mjesec i po dana je potpuno druga kategorija. Da. Potpuno druga kategorija. Slažem se. Nema veze sa aktivizmom. To je tvoje dete. Slažem se. Aleksandri, idealno rješenje za tvoju čerku po tebi bi bilo da ona živi sa tobom. Da li ti shvataš da je cena toga da je odvoje od majke i rođene sestre? Ne da je odvoje. Znači, ona bi mogla da viđa normalno dete u ovaj... Neograničeno. Po svim normalnim uslovima, kako ga kažem. Ja ne bi ograničavao, niti bi ovaj... Jer je tamo navedeno da bi se ja mogao ograničavati da... viđam svoje dete. Znači da iz ovog modela gde viđam redovno, tražilo se da se donese da viđam dete 4 puta mesečno. To je za mene 4 dana u mesec dana. To je za mene. Neću da kažem kao da ga ne viđam. Ne kao da ga ne viđam, nego jednostavno... Ali jeste kao da ga... Evo, šta je 4 dana? Vi ste gajili dete i znate šta znači kad zaplače na najmanji grč, ko će posle sat vremena da ga nosi? Vi znate koje je to povezano. Vi znate što znači učestvovati u životu deteta kad je musavo, kada zvekne o pod, kada udari glavu. Dakle, to su sve stvari koje bi prolazile bez vas. Tako je, tako je. 4 dana nedeljno je ništa. Nije ništa, da. 4 dana nedeljno ne možete naučiti jezik. Da. Strani je ne da upoznate rođenog oca. Da, i zašto se to traži od institucija, da se to, zbog čega. A navedeno je kako sam ja jako želao svoje dete. To je navedeno. A ovamo je sve nešto kontradiktorno. I zašto Centar za socijalni rad donosi zaključke koje nisu vezane za naš slučaj uopšte. Ko je pisao to i ko je doneo te zaključke i na osnovu čega. Šta vam je rekao advokat kad je video te zaključke? Pa mislim, mi smo to pročitali direktno kad smo došli na sud. Tada su nam dostavili. Mi smo bili, da kažem, šokirani. Tako da se, jednostavno, mi smo očekivali, zato što iz onog razgovora našeg u Centru za socijalni rad, ja sam zaključio, voditelj slučaja Centra za socijalni rad je bio prilično kritički nastrojen prema majci iz našeg razgovora. Znači, ne pričam ja sada onome o mom nekom mišljenju, nego ono šta je, kako je tekao razgovor. I bilo je puno kritika. I iz toga što je ona čak spomenula da postoji zanemarivanje, elementi zanemarivanja deteta, gde sam ja na kraju u celom tom procesu i čitao svašta nešto o tome po internetu, gde sam video da su to jedni od elemenata za oduzimanje roditeljskog prava. Što ne znači da ja želim da nekom oduzmem pravo da viđa svoje dete, nego da ne želim, ne bi voleo da iko... Ima, ja sam na strani majki. Da kažem, majka treba svoje dete da voli i da ima taj poseban osjećaj neke povezanosti zato što je to dete bilo u stomaku. Znači, nije isto kao otac. Ali opet, ne može da bude da jedan otac mnogo veći osjećaj ima, što se meni tako čini. Može i dešava se. Može, da. Može i dešava se. Da, ali meni to neki, ja to prosto ne mogu da razumem da je to tako. Ja mnogo volim moje dete. Ni sve bi dao za njega, ali mi je nejasno da jedna majka može tako da govori, da se tako ponaša i da dete koje plače pored nje, gladno dete, da ona ne želi da ga hrani.
Znači, to je za mene, ne postoji... I to su stvari koje se dešavaju, to je, mislim, sad češće zbog postporođene depresije, pa se i to negde nekad ispravi, nekad ne, ali to je dalja procena. Ako je to tako krenulo o trudnoće, to je onda već procena na nekom mnogo ozbiljnijem. Vi ste rekli da je mama veštačenje odbijeno. Da, odbijeno je odmah. Znači, čim je predloženo je odbijeno. I ne znam iz kog razloga. Oni su mene pitali šta želiš da postigneš sa veštačenjem. Znači, ja želim u interesu deteta da dokažem. Ja sam predao i dokaze za Centar za socijalni rad da ono što su oni naveli nije istina. Ne znam zašto je to napisano. Napisane su neke stvari koje su protiv, da kažem, mene. Ali ne postoji uopšte ni jedan element toga, niti ideo da je to tačno. Jasno. Niti iz razgovora, kao da je razgovor, kako da kažem, ono što je vođeno iza zatvorenih vrata, gde je voditelj slučaja i nas dvoje, nas troje bilo, tako da kažem, to što je napisano tamo nema veze sa onim što smo mi pričali iza zatvorenih vrata. U dva do tri razgovora koje smo imali u samom centru. Danice, nikome ovde nije jasno. Evo i Grgur mi je postavio neka pitanja. Grgur, da uprostimo. Gde ste živjeli vi pre 8 zadnjih godina ste sa sestrom u kući, je li tako? Ne. Ja sam sama u kući. Sama u kući. A sama u kući, a sestra izbaca. To je porodično nasleđe. Da, a gde ste živjeli pre? Živjela sam u Veterniku. U Veterniku. Pre 3 godine, kažem, kuća je spaljena, sad ne znam koliko... Ta u Veterniku. Da. I onda ste došli u Despotovo. Pre 8 godina sam ja majku negovala. Sestra je nas odvela u dom, pokupila svu ušteđevinu knjižice i onda kad je odvela... I sad ste vi na ulici, to je... A nema niko tamo Despotovo selo je da vam pomogne, znaju vas. Niko živ. Ljudi ne smeju da pomožu, zato što rekao sam... Kako ne smeju? A što ne smeju? Koga ne smeju? Zato što se radi o opasnim ljudima koji su uzurpirali moju kuću. Nisu hteli da se predstave, verujte mi. Pa što ne kažete javno? Ko su ti ljudi? Ne mogu da kažem, jer ne znam nikako se zove, nikako se prezive. Pa nikom ne sme da preti ovde, niti bilo šta. A ne da vas tera iz rođene kuće. Živa istina. Ja sam tražila nalog, tražila sam čija je to kuća da mi se dostavi. Policija je tu bila, rekli su, hapsite je. Oni kažu, žena razložno priča, nikog ne vređa, nikog ne dira. Nikome ne preti. Ja sedim njih 20, u meni iznad glave, to nisu ljudi, verujte mi. A koja policija, gde reste? Policija je bila tu i oni su pitali. Odakle, iz kog mesta? Ja sam zvala i Beograd, i Novi Sad, i Bačku Palanku, i Vrbas. Tražila sam da se umješa i ministar, pošto predsednik policije trenutno se ne zna da li će se izabrati. Ja sam tražila da se obrati pažnje na mene, da se uključi ako treba i Centar za socijalni rad, da ja ne budem socijalni slučaj ničim izazvano, jer mi imamo toliko te imovine da može da se to kompenzuje. Ja sam dala svoj broj telefona, adresu na kojoj se nalazim, na kojoj sam i primorana i koju bih želela da zadržim, jer to je očevina. Ima još dve kuće u koju su braća uzurpirala. Ja sve imam ovde crno na belo i došlo posle majčine smrti. To je očevo nasljeđe posle oca. Rekla sam, ja sam sa sestrom se dogovorila da majci damo plodu uživanja i posle njene smrti da podelimo popola. Je li tako? Ima ugovor takav? Ja sam, ima ovde, imam sve papire, mogu vam dati da uvid. Tako da... Ja hoću samo da vam kažem, ja sam počastvovana što sam u vašoj emisiji, ja ne volim da se eksponiram. Vas i gospodina Grgura izuzetno cenim, pratim vaše emisije i mislila sam da neko čuje, da sam ja nevidljiva. Čuće. Idite u policiju da vidite šta je sa tim slučajem. Ja sam malte ne izbačena iz Pap Pavla u Novom Sadu. Idite u Pap Pavla u Novi Sad, moraju da vas prime i da vam objasne šta je bilo. Hoćete vidjeti sa njom? Pa ako treba ići ću. Verujte mi, stvarno, na pravdi Boga mi se ovo dešava. Ja naprosto više ne... Prvo smo mi opet na ulici, samo imamo prenoćište ovde, uslovi su katastrofalni. Ko je sada u toj kući u kojoj ste vi bili sad? Oni su napravili toliku premetačinu. Meni je došla doktorka. Ko je premetačinu? Ti ljudi koji se nisu predstavili. Ti što vam prete, tako jeste, da. Oni su mene izvukli na silu, jer pitali su policiju, jer smemo mi, oni su ovako uzeli, slegli ramenima i izvukli su me onda napolje. A pre toga sam dobila terapiju, jer je toliko mi srce
kako da vam kažem, toliko sam aritmiju dobila. Da, pa inače imam nizak pritisak. Meni je pritisak bio plafon. Šećer su mi merili, sva sreća 6 je bilo. Ja sam videla sa kim imam posla. Ima mnogo takvih slučajeva gde nasilno kriminalci žele kad vide da je neko sam iz Centra za socijalni rad da idu da proglase ludo, da stave u dom. Da, ima mnogo takvih slučajeva. Ja vam čak i ublaženo govorim. Ja vas izuzetno cenim i poštujem, ali ja sam žrtva. Jeste, žrtva ste, da. Pa kaže, mnogo takvih slučajeva ima. Da sam ja na ulicu, ostao i moj nakit i moje bunde. Ja sam tu godinama, ja sam dizajner interijera, ja sam sa muka šila sam, sebi sam komade odeće. Oni su, nisam završila sa terapijom, dali su mi injekciju da bi se ja smirila. Oni su napali doktorku da im da izveštaj. Kaže, doktorka, vi nemate pravo to da tražite. Uostalom, ja sam pred kraj radnog vremena, sistem više ne radi. I nemate vi ovlašćenje, nemate navod. Otišao je navodni izvršitelj, kod koga su navodno moje pare, opljačkana sam. Otišao je preko satima, ga nije bilo. A znači, izvršitelj je u pitanju sad. Jeste. Sad smo došli do izvršitelja. Ali a kako ime i prezime? Tražila sam. E, niko nije hteo da se predstavi. To je taj sistem koji ne može. Tražila sam da sam ja, kaže, ja sam obavešten, ja tražim. On meni pruža neki papir i neku kovertu gde piše da ja nisam, pošto ja tamo nisam mogla da primim iz kuća. Da vam je slao poštu kao. Pa niste dobili, to vam pokazivo, verovatno. Meni daje papir, verujte, za to papiru ništa ne stoji u notima. Meni i papir i iz koverte ja guram ruku, našla sam. Uopšte poznato je da su i neki izvršitelji povezani sa mafijom. Tačno. Bravo, gospodine Grujo, hvala vam što ne moram ja to da izgovorim. Opasno, vrlo stvar. Šta se još daje? Sad još da vam kažem, ako mogu i ovo, sad slušajte me, molim vas. Ja sam demonstrativno otišla sa kod jednog prijatelja da se presvučujem i okupam. Vratila sam se kući s namerom da spasem bicikli na kome sam spremala ljudima po Novom Sadu stanove i što sam iz Veternika da bi uštedela i u vremenu i u novcu da zaradim što više. Taj bicikli su mi izbacili napolje. Krenuli su da me sele. Čupaju kapiju metalnu dvokrilnu ulaz u kuću. Onda čupaju vrata i prozore iz krila, prozore skidaju. Verite, ja nisam sklona za pevanju. Meni je došlo da ja zapevam. Oni su još ulazili obuveni. Moj štafir je letao na sve strane. Moje heklene stvari, vezene, peškiri, puna kuća svega. Još sam kupila od 12-13 kg original Ario sa korpom. To mi je ostalo na ovom zamrzivaču. I bohvor, htjela sam da perem, pošto sam imala havariju, na ruke sam htjela da počnem da perem. Znači, oni su meni sve porazbacili. Onda je stiglo od gore, što su oni rekli, onaj gore kad kaže, tako, kako kaže, tako će biti. Ja kažem, mislite, Bog šta kaže? Da, oni se sprdaju. To podcenjivanje, to omalovažavanje. I onda su dobili dojavu, kući pripada nameštaj, nazad prozori, nazad sve, ja napolje, za ruke imala sam hematome po rukama i nisam završila. I sedim ja ispred kuće, rešena hladno, ali rešena da nekog prizovem od medija da mi pomognu da se obelodani, jer sam ja u opasnosti. Meni smeštaju situaciju da me smeste na psihijatriju. Ja javljam svom prijatelju da mi šalje taksi. Ja pokušam da bežim, oni me sprečavaju. Ja, znači, neki čovečuljak ružni, ja ga onako blago gurnem, gledam na kapi, oni me zagovaraju, vuku me. Ja, tu je i kofer i stvari. I ja sam, verujte mi, kad vidite da ste u opasnosti, nije vam sve jedno. Međutim, ja sam od osoba koja je tog momenta pribrana i gleda šta je najbolje za nju. On zaključava kapiju lokotom. Ja idem na vrata koja su također zaključena. Sve vrijeme ta žena koja je htjela da me smesti u ludnicu, jel da kažemo pravim imenom, ja prebacujem težak kofer, spašavala sam dokumentaciju, ja prebacujem kofer preko jedva i kesu i torbu, šta sam imala, i onda tražim živice, gledam. Znači, jedna je živica imala žicu, i gledam sledeću i provučem se i u tom stiže taksi i ja mašem, kaže, gospođa, znam šta se dešava, ulazite unutra, ja ću vam stvari ubaciti. I ova viče, eto, pobeže i koga je zvala, ne znam, kaže, pošaljite hitnu. Ja bežim na stanicu, on me odbacuje na stanicu. Ja sam htjela da se vratim za despotovo.
tek sam ukapirao u taksiju da ću ja opet biti možda u gore opasnosti. I on kaže meni, kako mislite za despot, treba 2.500 dinara. Rekao, odvezite me onda na stanicu. Došla sam na stanicu, 2.5 sata nije ni jedan autobus išao ni u kom pravcu. Sakrila sam se na pijaci u jedno ćoše sa tim koferom. Znači, stalno sam posmatrala da li će me proganjati. Bilo je tu i policajac i sve prolazio, ali me nisu našli. Ja dolazim za Novi Sad. Kod prijateljice sam ostavila peć iz te spaljene kuće da mi se proda. Dobila sam nešto malo za nju da bi ja mogla da živim. Ja sam pokušala jednu medijsku kuću u Novom Sadu da aktiviram, da i do vas nekako mi pomogu da dođem. I bila sam u dvorištu te medijske kuće pod otvorenim nebom, na nekom starom kauču smrdljivom. Tresla sam se od opasnosti, od hladnoće, jer ništa nisam ponela. Tako da sam lutala danima po Novom Sadu, bojeći se da opet ne upadnem u nešto iz čega neću moći da se iščupam. Jeste probali da zovete sestru da joj kažete sve to? Ne, nemam ni njen broj telefona, verujte mi, to je takva osoba. Ja ne znam sad da li ja ovo smijem da kažem. Njen sin je dilovao drogu u Austriji, deportovan je za Srbiju. Posle ga je otac vratio u Gepeku. Dobro, to su već porodični problemi, ali ne mora da znači... Vratio u Gepeku nazad. Dobro, to su porodični problemi, ali ne mora da znači da bi dozvolila da rođena sestra spava na ulici. Eto, tako je, nažalost. Bez skrupula, bez empatije. Sad sam trenutno u Centru za socijalni rad u nekoj, oni to zovu, to su kontejneri. Ja da vam ne pričam sad o tome, do prvog smo tamo, onda opet na ulicu. A na ulici smo po ceo dan, samo tamo prenoćimo. Znači, žuljamo se po klupama i sad. Ja sam već našla posla, međutim, ja imam opekotinu, alergična sam na sunce i ne mogu i ovako prehlađeno raditi kod žene. Žena me je sasvim prihvatila ili treba pravi radnik u kojoj može da ima poverenja. Mala je plata, ali bolje išta nego ništa. Naravno. Čak ću raditi i noću u pekari da bi sebi obezbedio neki početni, da mogu normalno da živim dok se ne reši moja situacija. Nadam se, ništa ne tražim preko, samo ono što treba. Ste probali sa braćom, imate braću od Stričeva sa kojima delite dvorište. Da. Jesu oni otvorili vrata? Jesu oni rekli... Ne, oni su uzurpirali imanje, oni su prodali i salaš koji je otac imao. Dok je otac bio u depresiju, brat mu je poginuo, njihov otac. Oni su prodali salaš, sve raskućili i ovo su falsifikovali. Sad je došlo crno na belo, mogu da pokažem dokumenta da je ipak to naše. Došlo je crno belo, isplivalo. Jel imate advokate, ali uspijete da plaćate te troškove? To treba pravno? Ne, nemam sredstava da platim, to je velika tragedija. A besplatnu pravnu pomoć ste pitali u opštini? Jesam, bila sam. I? Pa ništa, oni kažu da su oni tu samo da nas upute na pravnu pomoć. Razumete me? Nije da će oni konkretno meni nešto pomoći. Nego da samo posavetuju. Nego da me posavetuju. Bravo, da me posavetuju. I šta su vas savjetovali? Rekli su da kuća koja nema vlasnika, to jest nije prošla procedura, čija je kuća jedan na jedan, ne može biti ni prodata. Pa dobro, naći ćemo advokata koji će besplatno da ju uradi to. Ja bih vam bila zahvalna. Nije problem. Naći ćemo, da. To je za Novi Sad, je li tako? Da. Rešit ćemo to. Ako možete, gospodine Grgur, imam još jednu... Daću vam ja broj telefona advokata, pa ćete se javiti. Još nešto da vas zamolim. Ovi ćemo i završiti ovu emisiju. Ovi ćemo i završiti, ali vi slobodno završite vašu. Recite šta ste hteli. Mislim da sam, da li možete da pomognete meni jednoj ženici koji su sinovi kojima je prepisao isto tako izbacili na ulicu. Ona ima do duše penziju, ali je jedan prevario pa je uzeo dobrih 3-4 penzije. Ja i ona bih htjela negdje zajedno da živimo. Da li može neko ako čuje da nam pomogne? Ne tražimo ništa za badao, samo da se snađemo. Pa eto, ako čuje neko, a ovo ću ja za advokata da vam vidim. Daću vam broj advokata. Hvala vam. Ovim ćemo završiti još jednu emisiju. Ja ću još jednom reći. Dakle, u Srbiji je jedan od najvećih, najčešćih problema nakon razvoda upravo zabrana viđenja dece od strane jednog roditelja. To mora nekako da se reši i vidi se i po današnjoj emisiji da sud nije taj koji može i treba da donosi tu vrstu presude, da je razgovor, tačnije dogovor, jedina stvar koja je u interesu dece. Meni se zato dopada Aleksandar koji je danas došao da moli za dogovor, a ne da...
da se raspravlja i da kritikuje i tako dalje svoju bivšu suprugu. Vama hvala beskreno na ovome što ste danas učestvovali. Ja sam sigurna da smo nešto uradili time što smo otvorili vrata i dali ovaj prostor, ako ništa drugo. Ali se pre svih zahvaljujem gospodinu Griguru, narodnom poslaniku, koji u Skupštini ne jednom pominja upravo taj problem i izvršitelja. A doći će na red, znamo šta su prioriteti skupštinske, ali doći će na red i pitanje prava deteta, jer nam se taj zakon u praksi malo izmako kontroli. Kako treba da se postupa, postoji predlog, rekao je i poslanik, da se poveća broj socijalnih radnika koji će pre toga proći sigurnosne provere. Bezbednosne provere. Možda je to jedno od rješenja, ali i raditi taj posao bez empatije je najgora moguća kombinacija.